prolazi godina, prolazi škola, prolazi lova. Molim vas, koliko imate godina, zar ste već porasli, koju boju volite, koje cveće vam je najljepše? Kad ne biste znali, tra-la-la, tra-la-la. Teči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Ajde, Geri, jako se vel da! Nema da prska, nema da... Jel neko uspio da uhvati tok misli ovog proto-repera? Kako je teško, da, ovo je kao neki... Jel liči na onoga... Nekog Marcela. Grandmaster Flash. Marcela, kome su sklonili ovaj... talenat. Super. Ima, ima Italo ovde, onda ima, ima Grandmaster Flash, pa ima New Wave-a jadnog, pa ima, pa Republike Pešenicima dosta, ali da vidite grupu nema. Patika koju nam je Zoli pustio. Ima neko predgrađe Zagreba. Pa teška Pešenica, baš su ono, makakvini Smogovci su, Smogovci su srvi centri za njih. Da, Vragici su za njih, ono, Vragici su visoki njih, plafon ono, Trešnjevka. Za, Trešnjevka. Ovo je više, visoki. Znaš ti šta je. Trešnjevka, ali, centar vidiš, Zagreba vidiš grupu, nije. Da vidiš grupu Patika. Krenula mi ka papiga isto još jedni da, ekspozicije Suzi rekao. Daj mi brdo piva dok je glava živa. Majko Mila, ali ne, kako drugi... dobro, on kao on je napravio pesmu. Kako je treća liga? No, treća liga odlična, bre. Jako volim. Kako je lepo kad je to postojalo. Kako je dobro što je ovo postojalo. Znaš si grupu Patika? Znaš si zajednički oni koncert? Oni su ubijali koncert. Grupe Mrlja iz Knjaževca i grupa Patika, njihovi gosti dolaze iz Niša. Patika garante vedrila i oblačila, žarila i palila, tako neka ono...
terasa, da, da. Leti kao, znaš, oni su kao tezgaroši, imaju bend i nastupaju u tako nekom ono trogiru, razumeš? Onako, da. Smešte, radiš kod Maralište Jugo porcelana iz Smedereva u trogiru. Mm. Kapiraš, ono? Mm. Prelepo nešto. Dobro, jako dobro. Jako dobar omot sa šangajkama raspada. Ne znam, jako ima tog nekog Ne, kao što ti kažeš, Tezga band je pokušao da... Da, Tezga band je napravio autorski album. Da, ali vidi se šta su pokupili utjece. Da, ali ima Važi, ima ali na plaži. Ima Đorđe Morodera, ima i da. Grandmaster Flasha, ima i svega, mislim, katastrofa. Da, da, da. Ova sranja stvar je dostigla potpuno nov nivo na muzičko-fekalne lestvici. Jeste stvarno mnogo, mnogo sranje. Svaka čast, pokušao sam da ispratim tok misli pevača. I to ima malo I oni su protiv nas, mi smo ovo, oni ti ne dozvoljavaju, ali nik, sve je jako čudno. Kao malo edgy. Znači, pa kao edgy, edgy, ono da, šta je edgy? Malo edgy, malo je onako što se kaže, jel, ima je ono, ono kako se... Znam, a šta mu ne dozvoljavaju? Ali ono te, znaš, kao, ima ne dozvoljavaju da zastakli terasu. Znaš, malo je, znaš, kao, koji su njegovi problemi? Čekam da mi komisija odobri da zastakli terasu, da proširim. Šta, da gurnem, fotokopir mašinu u biciklanu. Žena mi je trudna, pa ne bude. Čekaj, ono, I problematičan je, ono, edgy je. Mislim, ono, je, kao, mislim, da. Mlad buntovan sam upravljač. Ne, baš mu ono da mu je jedno starije. Ne, mlad, da mu neki, da mu neki, uvijek, uvijek si joj se bunio nešto. Da mu neki partizan, ono, old school kaže, ono, kaže, evo ga kontraš. E, kontraš, evo ga ovaj, kontraš, kontraš ali, znam ja tako. Kako grupa, kako grupa? Kako grupa, da. Prijavit ću vas sve, majko vašu. Sve ću vas prijaviti. Grupa patika, da. Dame I gospodo. Ne, za dobar početak jednog četvrtka. Kako je to? To je četvrtak, kako je to zemlja bila? Boga mi za takve stvari, ja mislim da je mogu ići na razgovor. Pa nije mogu. Ne znam, ne znam. Ne, bre, ovo je baš teški. Ovo ti je onako rubrika TRN u, tako reći, nezvaničnu novostima. Kopriva u Đorđe Fischer, rubrika Kopriva u dnevniku. Tako reći nezvanično, nezvanično zaista. Tako reći, zaista. Evo, molim te da ovo tu pored ruke što ti stoji, to je to. Ovo, da, to je, jeste, jeste. Ajde, daj, odvajde random prijatelju. Hajmo. Hajmo, za dobro jutro aforizam, pa da počnemo. Drug vedri I oblači, a nama nikako da svane. Pičku, koliko je ovo jadno. A čekaj, kako on ima, ja svaki put kad ti pričeš ovo pomisli, on je ovo smisli, njemu ruka zaista krenula da napiše. Ti meni nima ako sam napisao predgovor, jer sam čitao predgovor. Ne. Pa da minimak smo radi. Daj samo neki kao on highlight. Je tu, on je slao za tup tup. Au oh, jebem ti. On je slao za tup tup I bio popularan na tup tupu. Oni ljudi koji su slali tebi. Slušaj tekst da, minimaksa o njegovom. Jesi baš ispisao? Pa nešto kao predgovor Milo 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 Pisci avorizama su obično losci pisci predgovora. Znači, ovo je jedan loš predgovor. U ostalom, bolje loš predgovor nego loša knjiga. Dobrim knjigama predgovori nisu neophodni. Ovo je manje više dobra knjiga. Znači, čitate još jedan nepotreban predgovor. Mila. Kako Saša Jović pa nije pročitao. Znači, minimak nije pročitao ni jedan. Ali njega zna, zna njegove aforizme, čita mu je 400. Ali matori nije pročitao ni jedan aforizme. Čita mu je aforizme u emisiji redovno. Da, da. Aha. Kaže, za ovu knjigu G. Jovičić najvjerovatnije neće dobiti Nobelovu nagradu. Njemu će najveća nagrada biti ako neko od vas dobije priliku da citira neki od njegovih aforizama. I ovo jeste više, najveća svak. Nagrada za njega. Oni ne znam koliko njegove delo živi. Dobrih opštih mesta, Milano, nije će biti ono svakom času. Kako se zove lik ovaj, autor knjige? Saša Jovičić, X. Nemoj, sad će za otkriti za neka teška priča, znam da više neće moći da čita. Pusti me ovako da ja ono, mogu lepo da... Da nastavim da negujem njegovu knjigu do sljedeće dobre knjige aforizama. Što obskurnije. Sljedeće je pljačkava materina, imam kod kuće. Dopašiti se. E, aforizam dana. Jo, matori, moram ti kažem da je ovo jako dobro. Mm. Evo ga, aforizam dana. Drugu nagradu dobio Saša. Jo, čekaj, molim, stani, pa stani, stop everything. On nije prešao, ovaj, kako se zove, u Srbiju. Jel živi u... Živi u Vukovaru. Car. Evo, iz 2014. To, bravo, vratio sam nas dobio dodala, obnovu. Dodela osmog međunarodnog, dodala nagrada osmog međunarodnog festivala humora I satire Milovan Ilić Milimax. Bravo. Aha. Ne, ja nastavio da živi. Ja ti kažem, on neguje duh tup tupa. Mlađo, ja ću poludeti. Ja ću poludeti. Šta je, ajde. Dodela nagrada osmog međunarodnog festivala humora satire Milovan Ilić u organizaciji scena kreativnih bit će održana utorak 1. aprila u sali doma za ometene u razvoju. Au je, I onda kao, I on, eto. Oj, čekaj, samo molim, konkurs je da mi sve je tistio. Ali možda 1. april je u pitanju. Konkurs je raspisan 31. marta, pa dobro, tamo tu. Konkurs je raspisan za aforizama, stigalo je preko 1000 aforizama od više stotina autora iz zemlje. Božam. Žiri u sastavu magister Jovan Mihajlo, predsjednik. Posthumno tu su I Nera Rikić Legac I Stojan Simić Krpica. Prvu nagradu dobio Jovan Kragujević iz Novog Sada, Bravo. Diplomirani pravnik, urednik emisije o džezu na radiju u Novom Sadu.
objavljuje tekstove u muzici u našoj borbi, objavljuju afirmatoru, etni, šipku, nosorogu, ljudnici, ljudnica, apatinskoj hronici i banatskom peru. Ne, drugu nagradu, evo ga, drugu nagradu dobio Saša Jovičić iz Vukovara. Odlično. Rođen prošlog milenija u Osijeku, satiričar, aforističar, novinar, prevodilac, aforizme objavljivao u Ošišenom ježu, politici ekspresku, Huperu, ilustranoj politici, u listu Borovo, Vukovarskim novinama. Čitali, ja sam u Huperu, ti i ja smo kao klinici u Huper, tvoj skupo. E, autor je čuveno... Pa tako je, bila mi super. Naravno. Znaš na crnici Huper? Pa, ne. Humor umesto humor nešto rebus enigmatika rebus potpuno nešto pa, humor enigmatika pasijans pasijans us huper mađe humor pasijans enigmatika rebus Zagorka kupovala huper ali enigmatika pasijans rebusi pa od pa onda ovako čekajte još malo gospodin Saša Jovičić u eksu Bio je I autor leksikona koje kao u našem humoru satiri I karikaturi. To. Zatim ovaj njegove knjige ništa nije dobro, to je ovo tako. To je ovaj, ništa da, nije da, dobro. Da. Tu su I knjige. Misli iz zavetrine. Na radio Borovu 6 godina uređivao vodio humorističku emisiju dosta jako. Studiju, dosta jako čovjek. Ne, ne, on mi se sviđa. Aforizam jeste zapravo misao iz zavetrine. Da, bio je urednik Srbije I regiona, kasnije glavni urednik portala Glas Srpske, član Beogradskog aforističkog kruga. Za ovo ću ove... Član je udruženja informatičara Velike Britanije, živi u Vukovaru, piše za portale I na engleskom jeziku, u hrvatskom inostranstvu. To, Aforizme objavljuje na portalu Moj Zagreb Info. Jel živi? U slobodno vrijeme živi svoj život I gleda svoje posle. Kakav car, obožavamo ga. Veliki. Saša Jović Čeks. Da, saznali nešto. Saznali smo nešto o velikanu. Osnovna škola u Vukovaru ne bude nosila njegovo ime. Ja se kapim da kad kadim da je on veliki apostol suživota. Jeste, 100%. Da on tamo most. Cepaju za most on je Jugosloven, on je Jugosloven. On je teški, pa da. Divan je. Divan je, apsolutno. Čekaj, pričajte malo poruka. Ajde. Za dobro jutro. Kaže ovako, ovaj, jebeš ti sve ako su nam ovo intelektualci sve neki drmr, aforizmi za kafetin. No mlađe, hoćeš da kažeš da ovo nisu tvoje aforizmi koji ti padnu na pamet dok šoraš pred emisiju. Mlade, ne prekini, ovo kao zeka peka pesma. Sećaš? Ljeka peka. Dobro, juče je bio 4. 20. Dan kanabisa. Kaže ovako, u to ime podsjetio bih da zla shop SPS firma legalno prodaje CDB cvet kao suvenir, dok se salatno ulje od semenke kanabisa oduzima po prodavnicama zdrave hrane. O ljudima u zatvoru neću, to već svi znamo. A to je zla, je li to onaj, ko čekaj, može, zla je onaj kao urbani, ovaj, kako se zove, onaj urbani, onaj urbanko. Ko je to? Ja mislim da to mužu da ide prestrane, mega urbani lik, ali ja mislim da je neke bogate espensovske familije. Čini mi se, ne bi da grešim dušu. Ove. Ne, znači, ja čak zanimam, pa on je bio gost, bre, kod ovog... Muž od Ide Prester bio gost kod Galeba. Ne znam. Ali jeste, ne, možda od neke druge. A nemam pojma. Od neke druge beogradske ove, devojke. Dobro, Ide Prester nije beograđan, ali ajde, udete, živi u Beogradu. Patiku kao da iskenio Grandmaster Flash u toj I toj na nekom random pustinjskom festivalu u Americi. Jeste bio, jesam ja to dobro skontao da mu je bio gost. Ne znam. Volim Jolija, volim vas, čak I tebe dale. Radio od rane zore čistio neke prostorije, sad pljugica, kisela kafica, kumara dolazi. So. Popijena je jutarnja terapija, život je lijep, o da, evo I sunca, smok smok, kaže njaže. Pozdrav za njaže, a... Kaže njaže, ovaj... Kaže, propustio sam temu ovih dana lik s lažnom diplomom u javnom preduzeću koji je izjavio da diploma nije lažna jer mu je poklon od pokojnog oca. Amatori. Kaže, jeste, bio je muž gost kod Galeba. Jeste, pa to je taj, ja za njega mislim. To je zla shop. Mislim, to je neka neki pre, to je preurban za mene, to je. Urban look je. Da. Preurban je. Urbanli Buhamendo, da. Urbanli Gurbangule, da. Urban Gule. Kaže, ja sam pričala kad sam bila u NS gasu da promenim ugovor. Žive duše, nema kurca, ne rade, ali mi nekoliko puta napomenuto kako je problem što sam došla nenajavljena. Ali eto, učinit ću mi. Jelim, dovoljno dugo sam se zadržala da shvatim iz priče dok su se drugi kolega muva po hodniku I kancelariji, ostalih nema nigde da kuvaju gulaž za ručak. Aha. Bila sam siguran kad je rekao bit će gotovo u jedan, ali nema ko da napravi salatu. 100%, oni svaki dan se kuva neko dobro ždranje, razumeš? Kako je dobro, kaže ženje, poruke prepoznam na prvu riječ, dobro jutro drugari, kaže Marija iz Njemačke. Kako ne? Kaže ovako, ja sam mislio da sam jesenas napravio pičva iz nulici zato što sam glup I nepromišljen, u stvari je to zato što sam večito izdrdan I nervno prenedražen. Hvala ti Daška, ali sad mi je lakše. Kako se zovu Hrvati koji još nisu otišli da žive u inostranstvu?
tako? Pa ostaše. Kako ne znam što je bio šal? Koje čito već je bilo šal? Poboravio sam. Neko ima tu šal. Da. Ove, dobro vam jutro, 7.14. Je jako vedno, što sam dobro počeo dan mlađe. Ustao 10 minuta ranije, nisam odradio. Šta? Odradio, ovaj, kako se zove, napravio Beka. Sebi, ne, napravio sebi ovaj, doručak ove bratwurste i sauerkraut ispržio sa svežim svežom lebarikom čaša soka od seđene pomoranđe a ja ćeš se usrati jao ćeš kenjati ovdje ma kakve kako misli jogurt uzeo na sve to ne seđenu pomoranđu na to dobro bilo uzeo ono malo iz draga da dodam uzeo one bratwurste iz bavarske one rözlein Da, da, što dobro na poklon. Mlađe, što je dobro, kad sam, znaš kako sam dobro ispržio? Nemački je. Nasitno sam... Nemački si doručko. Prvo sam na maslinom ulju propržio nasetskane kule. Na maslinom ulju propržio... Na masti! Propržio ove, kako se zove, malo kulena. Ovog, još pa na to tresno kupsa. Ma ti onda, si jedan Stevo Karapanđa. Sa onim ozbiljnim, zato predviđenim senfom. Ti si Jamie Karapanđa i Stevo Oliver. Uz lijepe, svježe kifle. Maj, ti si kupio kifle? Pa sinoć pa. Ali sveže, tvojih pet minuta koji si uzim. Ne, sveže, sam zatvorio, kako se zove, u nylon kesu. Znači, razmek na lese. Neka, dobre su. Nisu bile hrošt. A nisu hrošt. A, dobro, nema veze. Nego meni kod kuo. Sad sam ja ti da uzmem da ovdje, da zanovetam, da uzmem tvoju ulogu. Bilo je potpuno savršeno. I onda sam stao na moje trotine, dojezdio. Ne, ladno u pričku materinu. I onda najlepše od svega došao mlađe da mi pridrži vrata. Pa ne mislim, život je... Male stvari, život čine male stvari. Sreli smo se, to je jedno mjesec kad se mlađe ja sretnemo. I onda mi pridrži vrata, nema ništa lepše kako pridrži vrata. Pa, kad vrata ima 400 kila, a ti ulaziš... Naša vrata imaju prag. Izaći s biciklom, preko tog metalnog praga i držati istovremeno preteška vrata, baš su dveri. I plus imaju, to su baš dveri. Plus imaju onu oprugu jebote kao da su ono vrata od zatvora. Kada izlaziš iz centralnog zatvora, kad izlaziš iz našeg ulaza. Znaš da dete, ono, ne možeš do petog osnovne da otvori sam ta vrata. Pa, ja mislim da izlaziš iz grada, toliko je teško da se otvori. Nego, ćemo slušati malo muzike. Da, danas ajde, DJ ajde, Dale za velike ajde, male. Ajde. Počinjemo sa... Aptop tip tim bio Berzerek. Aptop tim bio Berzerek. A po Pigma Berserk, ja inače sam upao u deep net humora i satire i aforizma. Naravno. Naprimjer, da li znaš da Saša Jovičić, eks iz Vukovara, zapažen bio i na festivalu humora i satire u Temišvaru 2016. I to bio ozbiljan festival. Ozbiljan, to je onako jedan etablirani festival gdje je cijela ekipa tabla. A mogu ti počitam nešto iz azbučnika srpskog aforizma koji je uređivao gospodin. Pa onda mislim, mnogo. Ne, ne, aforizam je jedna potpuno nevjerojatna stvar u kojoj se treba često vraćati. Kaže, veliki zbornik aforizama i epigrama na više od 420 strana Radomir Putniković i Saša Jovičić ex iz Hrvatske. Bogovi. Prejaki. Bogovi, mora doći aforističar da mu se popravi auto. Aforističar, pa molim te. To je baš molim ono te, mora doći aforističar da se popravi auto. Ja tako gnjavim ljude, gledaju elektrolacije, bukvalno ono, vučem za rukav. Pa i treba, ja, i treba. Cim nemaš... je da vučim milijon pregleda. Taj dobar. Svojim mouth to mouth. Važan si, dale. Taj dobar. Mouth to mouth gnjavljenjem. Moramo približiti elektrolacija narodu više. Ovaj, pa ono je, znači, ono je što savršeno. Jer to je ipak ovim... jedna od najzapoženijih uloga u Timarovojih. Beogradski urban look je nešto posebno. El volite urbani brand Dečko Tazar? Kako ne, mi smo Tazarevi. Kako ne. Ali ne može naš um mađarskih pički da obuhvati to. Nemoš, to je. Nikad mi neću razumjeti ja zla i Dečka Tazara. Slabo ne znam da objasnim, znači ono, ne mogu ja, kad ja vidim to, ja nekako, ja sam odmah odrastao u mužlji, ja ne mogu. Kako vidim dečke Tazara, osjetim da sam iz Negotina, eto, ne mogu. Počnem da osjetim da sam iz Vranja, ne mogu da, kad vidim preurbano mi je, kad vidim dečke Tazara, jednostavno osjetim da sam iz Vranja i pojavi mi se Vranje u krštenici samo od sebe. Samo mi se brinjenje u pasošu, mjesto rođenja, sve. Samo se promeni mjesto rođenja. A jel, čekaj, imam pitanje, jel novosadska verzija toga, ono što sve mislim da se čita gluve po gradu, a u stvari je glave. Si vidio gluve po gradu? GL pa kao V ćirilicom, pa nešto gluve, glave. To je isto neki kao brand tako. Ne. Kako ne znaš? Jako si se isključio mlađe iz života urbane neprestavnice? O, jebi, šta da ti kažem? Izvinjam se. Hoćemo malo Čotrića. Ja ne znam, stvarno sam izgubio. Ja ništa ne znam tog što se dešava. Moram ti pojačati malo ovu knjigu, ako neđem na Čotrića donijeti. A donijeti Vuku Vazbuku. Ajde. Vuk Vazbuk i Zagrebi, Vuk Drašković kroz aforizme i anegdote. To može. Ajde to donesi, pa to će... Jedna od najboljih knjiga ikad štampanih. Ali ima još nešto. O, ima neki bezavrznik. Čotrić ima... Čotrić ima dobre boleštine. Čotrić, za Čotrića je ono stradalo, kako ti kažem, jedno 20 hektara šume za njegove aforizme. Šti koliko to, no? Ove, kaže...
ovako. Da, treba primati akciju, ne napiši aforizam za sadi drvo. To isto može biti interesantno. Da, spasi. Jete. Spasi, spasi. Sint pop za dobro jutro, zbog ovog Daškog dabog da dobiju termin za vizu dva meseca. Za vizu dva meseca. Pa onda kaže ovako, ovaj... Dobre rano kamaradi, dolazi se na lovljenje stana u Novi Sad, dopunjeno vaš uskoro na slobodnoj teritoriji Limana. O, drug Ranko! Pa, druže Ranko 1, si Ranko 1 ili Ranko 2? Si Ranko, First Blood ili si... Ne, ovaj First Blood 2. First Blood Part 2. Ok, da. Drug Ranko je 2. Dolazi Ranko, ima super kvadrata nad hipotenuzom po 2.500 evra, da ne možeš da veruješ. O, da, ima jako lepih. Ali ako iznajmljuješ, onda pa i tu je dranje u pizdu. Dranje. Dranje je svuda, ono, ja, majko kaže, za te glave, gluve, za to nije neki band, ne, to je brand. To je brand. Ja sam, ja imam ovaj, kako se zove. Čekaj, ja sam... imaš svoj brand? Kako, ne, kako hoćeš brand? Pa, ja sam prepun naj... brendova, ono. Ti si Brandon Walsh. Ja sam Brandon, da. Tako je, znam, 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 nego mi je za... On nema band, ima brand za, ne znaš što. Možeš no, obudim što. A dobro, ti imaš one, kako se zove, Regwear, je li tako? Regs, trenutno nam je ovaj, kako se zove, kompanija nam je stand-by-u. U aferu smo je zamrzili, znaš da stignemo. Ovaj, moj poslovni partner... Stignemo, prodamo nijedno, liko ne traži. Moj partner je ovaj, poslovni trenutno ovaj, osvaja Kaliforniju. A, otišao je inostranstvo? Pa, mislim, stalno je tamo. Ti ne znaš, mislim, ja se družim samo s uspešnim ljudima. Znaš, što je fora, svako ko stane pored mene deluje uspešno i onda, da, i onda je to jasno. Svako ko stane pored tebe bude uspešan da bi ti mogao. Ja sam, ružna, ne, ja sam ružna drugarica. To je kolo, mene povedu da deluju lepši. Sve dale, nema veze. To mi je jako zanimljivo, ta neka kosmička ravnoteža koja se spostavila da svako ko s kim se ti rodiš, bio već jednom ili dva puta ili živio u Americi, a ti nijednom. Ja sam taj ti povraćaš od zavisa. Ja sam good luck Chuck. Ne, ja sam good luck Chuck. Ti si povraćač od zavisti iz dvorišta. Kako ja? Malo, ali nema veze. Nije istina. Ja sam jedna ljudska dobrota. Ti malo bar zavidiš. No. Ni malo. Dobro. Iću i ja. Iću i ja. Iću i ja. Iću sigurno. Vidjet ćete kad ja odem, pa kad bude maha. Ako sam ja. A da skoči mi bude stvrdes u avionu. Ko? Munira. E, nek ti bude Munira, ali ne može Munira je za Minhen. A ti ideš za... A neće biti, a dobro, on neće biti Munira iz refrena. Neka ti budemo. Ma, znaš kada ćemo ti spakovat ćemo ti bre ovu... Semlić. I semlić. I pečenu pile gore. I stavit ću ti i bočicu, ovaj, kako se zove, nekog pića i sve to da ti uzmu na aerodromu i da te duša boli. Šalim se, šalim se. Da. E, sam ti ispričam kako izgleda let u tom velikom avionu. Kom no, to ja. Ispričam bolje kako izgleda tvoj jučerašnji dan, to me zanima. Pa to ću ispričati, ali ovaj, ja sam letao u Swissair nekom... Swissair? To je pre mislim, ja verujem. Znam, mi to je tri hektara. Da, kad smo mi sletali... Avion sam po sebi ima tri vremenske zone. Kad smo sletali na aerodrom Kennedy, ja verovali ne... Kennedy. Ja verovali ne, nisam te odizim iz toga aviona. Znam. To je toliko moćno. Znači, igrao sam igrice... Delta Force da izbacio. Cepao sam ove igrice i ove klopa, znaš kakva je klopa u Swissairu, znaš kako su dobri filmi, pogledao sam tri filma i odigrao, čak sam igrao i golf, e, veruješ, onda ti toliko ima... Znaš, si vozio golfa. A onda malo ugasim, pa gledam na onom ekranu gde se trenutno nalazimo iznad okeana. A mi iznad okeana. A mi kao Munira. Kao Munira. Kao Munira letimo iznad okeana. A oni donesu klopu, ono vruće, oni kažu, pazite, jako je vruće. A na engleskom mi kažu, ja razumijem. Na engleskom ti kažu, a ti sve razumeš zato što znaš engleski. Ja kažem, pričajte na švajcarskom. Hey, možemo i švajcarski. This is Swiss Air, you can talk Swiss. Hey, no problem, I can talk Swiss. Hey, on je otvoren nakon. Švajc. Znaš kakav sam sladoled, to je najljepši sladoled na svijetu. To je ono mešavina ono crne ovce i bele brane. Ne možeš da veruješ. Tako da ići ćeš i ti pa ćeš mi pričati kako bi lajao za jedva sad. Jedva čekam malo... sliku sa Timesovljevog skvera sa Daletom u Džetčko car maj. Samo ću ti reći, Times Square je precenjen. Mislim, odličan je. Kaži mi, je li bila ruska salatovija, ili su tad još bila rusofobija i ponižavanje Rusije, kenslovanje Rusije? Tad nije bilo. To je najveći trenutno problem na svijetu. Tada nije bilo kenslovanje Rusije, tad slušao sam samo Čajkovskog u avionu, znači... I Gorki park. I Gorki park, naravno. Bengs, i da, i Labudljev, ljubljev, ljubljev, jezera. Samo ti kažem, drug čorma je udomljen. Je li otišao? Znaš kako je, otišao je. Slatki je. Loving ne dostaje. Loving home of lovely Ksenija. He is going to have such a nice life. Nek, kako, nek, ja volim da vidim. Kako mu je upala kaži komet, kako je to divno. Loženje.
Tako? O, da, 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 kad se dođe, no, kad se dođe, no, recimo, ako... Svi na tebe, kad paziš i voliš životinje. Ako ste vidjeli, ne, ne na mene, na mačku, za Boga, ko bi se na mene ložio? Ma ne, na mačku, na mačku, na mačku. Pored živog mačora, pa nema, ja sam nevidljiv poričar. Mene si snimio juče, Boga mi sisa u inbox, što mi stiglo, ja, kad se mazio ovdje mačku. Nisam ni znao, tajno si me snima. Ja, dobro čovjek. Tajno si me, ti si mi nabacio sisa. Znam, pa to ja radim, čovjek, ja pomažem slabijem od sebe. Hoću da ti i kurati pomože kuratima. Hoću da ti kažem da je ovaj, ja, ja mislim, znaš, malo da vidiš taj moj lifestyle, razumeš? Ne, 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 jako. Sad ja znam zašto, lifestyle. Sad ću shvatno zašto ti voliš životinje. Zašto glumiš da voliš životinje? Zato što jesam životinje. Ne, ne, to je jako dobro. Kao vidi ga kakav je sa mačkom. Kakav bi, znaš kakve sam komentare dobio. Znam. Vidi čoč. Kako mazi macu. Trebalo bi, meni... da, trebalo bi, ako sam ja dobro odradio. E, čoravi, dođi da mi je ono mačko. E, čoravi, čoravi sa asmom, dođi mi kašliš u rašmi. Dođi mi kašliš u rašmi, ne možeš da veruješ. Da, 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 da. E, ako sam ja to dobro odradio, a jesam, ja sam sigurno tebi inbox u prvom servis profilu juče treba da bude kako ti kažem ono razvalje ono znači ja od planine tolike, planine masivi ma da li ja ne, ja ne mogu da ja juž ja ne mogu da verujem da je to uopšte toliko sisa postoji znači da to koliko sam ja dobio ti kažem to je taj tako da uvek došao u taj neki moj život uvek me slika i dok gnjavi mačora malo znam ja šta bi kači zato što je to jako zato popularno zato što je to je bile espeontanost Jeste, razumeš, da, ne, ti si kralj u domu, imaš što, imaš oko za to. Zato sam ja dobar, razumeš, ja tebe slikam ispred švaca, a ti meni uvek ispadne čovjek koji je to na umoru. To je prvi put da si ti mene slikao kako, kako je, uvek me, uvek me ovdje slikaš da izgledam kao ne, ono, da upravo sam izbačen iz grupe Balkan. Ja ovdje ne smijem da ne, zaspim, ne, ne, ja ovdje ne smijem da zaspim kad idu dve duže pesme, ja te lepo zato što ćeš ti da me uslikaš kao, Pazi, kao Vlašku dać. Nije tačno, slikao sam te, a jebik, pošto ti zato što spavaš tako, jebik, kao telesina, ali nije tačno. Lepo sam te što nije, nego ovaj kauč bre pravi Vlaško, ono sve. Kauč stvarno pomana tebe. Kauč je pomana, jer nije do tebe. Ovaj kauč je baš, ono, baš je spuštač jest, piše u svakom periodu. Niko živi nije lepo ispod ovom kauču. Ali da. Mače je toliko slatko, tako da otišao je u prave ruke. Mm-hmm. Što kad dobri, mislim, ti znaš da ja kad udomljujem mačku... Treba neki ide... forme ideale staviti i da ta maca bilaš na forme ideale, vjerojatno bi me i da prester zvala. A ne, ne, kaže da ne može njoj mačka. Pa ne, može njoj, ma ona nek kupa. Ne za macu, nego da mi kaže da sam frajer. Čuo sam da, ljudi, da sam dečko zar. Zar. Čuo sam da ljudi kupuju mačke. Molim. Što bi, to bi se išlo u zatvor kod mene. A znaš zašto to rade? Bre, zašto prave ove... A za, od mačih streva prave reke. Moguće. Ovo, ja drugi razlog ne vidim. Nema drugog razloga. Odgivačica mačaka, ja kad sam to čuo, to je bilo bi... Dobro, kupuju neke ruske mačke i tako, sve neke jedno, sve jedno, markirane. Svi, morate svi u zatvor. Morate. Ma da, okej. Okay. Morate svi u zatvor. Više. Vi što prodajete malo više, da. Vi što kupujete malo manje, odgivačica će biti zatvorena i unutra pa, sada, sad u odgivačica... Ne kupuju domi, ne, stvarno. Sve sam to smislio. Ne kupuju u domi. Da, da pas bez vlasnika ne postoji. Tako je, i mačka. Da. Ove, upadnem u ovu odgajivačnicu mačaka sa pod miškom nosim četiri ono žuta ova ulična guzitelja što imaju jaje do poda i kažem razvodnjavaj krv. Tako je, ne, znači, ove tu debile, ove inbrede, samo zatvorim kod tih finih mačaka, gospođa, potvaram sve kaveze, ubacim jednog bez uveta, jednog bez oka, tako jednog je. Sa brkovima, ono, koji... Jednog bez jaja kanal. Da samo gleda. Nikog bez jaja, svi imaju jaj do poda, ove, ove, kako, kad znači završim... Neće tebi prići ni jedna mačka bez jaja. Po ovom kraju ima tih bandita koliko hoćeš. Znam, ali neće da dođe kažem, kod tebe. Kažem, hoću kad otvorim ova vrata, da sve smrdi na mošus. Neka bude. Hoću da ovdje za šest nedelja se čujem jauk najgorih kontejneraša. Tako je, hoću da od ruske, od prelepe velike ruske mačke napravimo malu, tako bi prošla moja odgivačica malog jeboje da limanskog. Tako je, tako bi prošla odgivačica mačak, a naravno vlasnici narobio dugogodišnji. A dobro, nije to baš tako, ali jeste, tako je. Ljudi vole ove, da imaju ove rase pasa, životinja, iz toga što, zato što misle da time biraju i karakter životinje. A svi znamo da kakav je pas vlasnik, takav je pas. Kakav to je stara opština. Ej, tu sam bio u ovaj... Ej, to je jako dobra epizoda državnog posla opština. Juče sam s Djugom majkom bio u Mercatoru da pičimo igrice, in the arcade smo bili. Šta ima u Mercatoru? Nešto dobro, Mercatoru Mercator možeš... Mercatoru ima arcade, gde? Ima jako dobro, moraš da vodiš decu gore. Ej, Blender se zove. Gde se nalazi? To je, čekaj, to je neki, da li to, nek, to drži neki burazir od naše Anje Martinoli. Ozbiljno. Da, i ovaj kako se zove? Čekaj, u Mercatoru u Novom Sadu. Gore u Mercatoru na zadnjem spratu imaš jako dobro arcade, kao američku. Ili ima možda neki ovaj flipper? Ima, nema flipper, ali imaš za klince više. Imaš jako, jako dobre pucačine.
u Žabcu su liperi. Mm-hmm. Imaš jako dobre pucači na nešto puška u ekran, imaš jako dobro, imaš Walking Dead sa samostrelom, rokaš I mehanički ga natežeš. To je nemoj me dobro. Pa to je za tebe dobro. Super. Onda ima, ove, ima puno jako, ima njih dobrih igrica sa onim nekim, što je kombinacija jako dobra. Ima neka igra sa samostrelom. Pri, tipa gađaš pravom gumenom loptom gađaš ekran na kom su kao stvari koje razbiješ. Što je dobro nekako. Mislim za nas prostake je to super. I juče sam mlađe verovali ne, si osvojio nešto. Sve za sve e, za čekaj, dobru svrhu. Kažem, I kad bacaš, kada dobro igraš, onda onda ti iz automata izlazi kuponi s kojima posle možeš da vratiš pare. Ako dobro igraš, možeš I ako dobro igraš I faktički igraš besplatno. Jako je dobro. Mislim treba da budeš jako dobar, pa I onda vraćaš, dobiješ onaj tiket I onda njih vraćaš na blagajnu I dobiješ kao, ovaj ako sakupiš ne znam koliko tiket dobiješ neku lovu. A dobiješ kao kao zamenu. Da, dobra fora. Kao zamenu. Možeš lovu, možeš da ponovo igraš. Stvarno. Da, dobra fora, mogu ti reći. Ja smo čemu idi Majko tako. Da, smo daleko smo stigli u ovom Walking Deadu, čovječe. Igrali smo kao tim. A čekaj, ili imaš dva ili on neka ti baca bombe ili Ne, ne, obojica ti po samostreli kao se ice po tome. Dobro, dobro, dobro igra skroz. Ima Typhoon dobar oni, Air Hockey. Dobro, on je odličan. To je super, ima, ima baš su dobre igrice. Ima oni neke razne, čovječe, to kad mi nismo, kad smo bili klinci što smo mašali. Kom spratom, ja nisam gore. Ja nisam bio u tom delu. Skroz gore, pored Inter Sporta, gde nema vazduha dosta, tamo. Sad ima. I Mercator živno, Mercator živno. Našli, pronašli su način da ovaj da budu otvori se tako mnogo tih ono uslužnih stvari ono ima puno ima ljudi obično bravo bravo and how is your day honey ovako alarm imamo I zeca pufnutog kupili smo u Niš od 7 do 10 alarm alarm sa Daškom I Mlađom Jarvis Cocker Spaniel Jeste. I Tonight sa njegovog prvog albuma Jarvis pa ne bi uzelo jednog lepog Cocker Spaniela pre toga slušali smo Alkaline Trio I Balanced on the Shelf Razgledao sam da sam njenik. Da, da. Na šta sam pre neki dan video? Ja, meni se sviđaju kokeri, ali mi se ne sviđa njihova narav. Ja, pre neki dan je kokačio na, na ovaj Instagram kadar iz serije Midnight Caller. Se sećaš? Sećam se Midnight Caller. My name is Jack Killian, this da. Is KJCM, Good Night America, wherever you are. Da, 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 znaš, sećam se Midnight Callera. Nisam volao tu seriju. Ja sam volao. Ja sam volao, kako je to trash, majka mila. Mm. On je kao, se sjećaš premisa te serije? Mm. On je kao, on je NYPD detektiv koji je greškom ustrelio svog partnera u nekom slučaju I onda dao otkaz, ode se alkoholizmu, a onda se otreznio I kao počeo da vodi noći program. A čekaj, je li poginuo mu ovaj... Da, kao bio je accident, kao baš je bio, baš je bio mak, ali nije, nije kao baš je nesveći slučaj bio, slučaj, nek, da li bio Rikoš, ti ne mogu se svetiti. Uglavnom kao partner. Ja, poginuo partner. Da, poginuo je. Onda, aha, kao, a bio je, he was a damn good detective. Ne, to je, to je tako... to je tako dobro. Ne, materi, to je jako za američku... Materi, kono, materi, to je izdržalo 61 epizodu. 61 epizoda. Još 61 epizoda toga snimlja. Šta ti imalo sa cedi, majko moje? A kako mi najgore? A gledam on rešava slučajeve, kad čuje u glasu. Da, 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 da. On rešava kad se neko on javi. Kao, kao on kombinuje svoje stare dva posle. Ponovo mi se, ponovo mi se kao ukrštaju putevi sa starim kolegama koji ga kao ne vole. Da, da, da. Uhopsio me radio voditelja. Kako tuga je. Umesto da uhopsio radio voditelja. Jedino gore, što je normalno. Jedino gore je te uhopsio aforističar. I was apprehended by an aforističar. Aforistik. A, kao. Forenzic and aforistik. Ne, forenzičar, ne, ne forenzičar. Aforističar. Zamisli kao, ovaj, kao imaju ovaj mesto ubistva zove policiji, prvo zove aforističara da, da koji fazor. Dolazi baci, baci jako par loših ovaj čovjek je umro od viška gvožđa u organizmu imao je manje gvožđa, ali I viša kolova viša kolova I onda oni kao, e, sad smo dotakli dno, sad možemo napraviti, sad sva forenzičar. Sad sve, da, sad forenzičar kaže, sad, ok, sad sklonite ovog čovjeka. Kao, za koji zvao forističar za greškom? Kao, da li se zovu forenzičar, ali su pogrešili. CSI. CSI, aforističar. Aforističar, CSI. Onda sam, onda sam kad se vidio to, sam moj krenuo, rekao, dajde googla malo da vidim što ima na YouTube-u. Ima na YouTube-u, ovaj, znači najluđi, kao saznao sam posle gledajući malo, istražujući seriju. Nikad nije izašao oficijalni box set DVD, ostalo kao zbog nekih kao copyright issues. Sam si copyright issues oko Midnight Callera. Da, da, ali sam našao na lepe piratsko sa FHS-a prebačeno na, na YouTube. Ima jako dobro. Dobro, mislim što neće. Šta ćeš gledati osim, osim Vodne špice? Luvac se zove Gary Cole. Da, muzika. Da, da, da. Jazz kao te. I šta posle? Da, ma ne, jako je ovaj ali, usamljenik. Na, teški, teški usamljenik. Da, da. Znaš kako sam zvao koji je bio kao My name is Jack Killian, a.k.a. Nighthawk. Kako jadno, gospode, vaš. Ali najluđe je kao kad on priča, pa ga zovu kao neki jako hot žene sa glasom. Da, da, da. Evo, kako sam sisata I sam usamljena, evo, celu noć. For you tonight. Kao, da. Kao noć. Ne, ne, ne. Kao
čuvam noć od budnih. Tako evo, dobro. Tu sam. Matri, moramo usti noćni program. Treba. Mi se napijemo ko bulje dođe ovdje vodim usamljanički noćni treba, program. Treba nam jednog lika dovedemo ovdje da stalno dovodi noćni program. Nekog, čekaj. Ej, da govori jako, s ogromnim pauzama. Da. Pošto spava između dve reči. Dobro. Večer. Sašto je velika pauza? Spavao sam između dobro I večer. Kako pridite se kad si bez futsaljen? Futbol je droga, jeste jako mi je dostalo ove nedelje. Mislim, probat ću da ove. Mladine, kokiri su divni psi, nije tačno da imaju lošu nadu. Ma šalim se, bre, ljudi, šta vam je? Ljudi vole rasne pse, jer ne vole pse sa jakim korenom dlake. Prvo se gledam Walking Dead, prva sezona potpuno oduševljenje, već je druga kreće da smara. A nije, dve, Svaka prve, časta, ma pet je dobro, pet sezona je dobro. Nije, pet, meni je dobro do Terminusa, do Terminusa ne, mi je dobro. Ne, dobro, posljednja koja je dobra je Tvorza. Meni je Terminus Posle dobro. Tvorze nema više. Meni je dobar Terminus, znači Tvorza protiv ovoga, protiv Governora. Da. Kad su, dobro, ne, i kad dobro su reality termin. Show. Posle termina kad uđu u reality show i kad, idu, kad zombi idu na fakultet. Kaže, svaka čast za upornost i posvećenost sranje serije to imaš samo kod nas fanova Star Trek. Pa onda Star ovako. Trek loša serija. Znam osobu koja dala 2000 evra za psa, deca su tela kucu, umjesto da odu u zoo higijenu da udome preslatke kuce. Oh, jebe, to stvarno, deca bi uzela, deca je tako isti penis, ono kojeg će uzeti. Znači, odvedite meni je to ono, bila dobra prvo serija. Koji da trži do njih. Meni je to bila dobra serija, dugo posle toga sam mislio da sve u čemu glumi taj lik mora biti dobro. Taj lik se zove Gary Cole. Mm-hmm. Gary Cole se zove taj glumac. Ste gledali seriju Lutke od Kestena na Netflixu? Danska serija, odlično ima 6 epizoda. Ne. Kako se kaže aforizam na engleskom? Aforizam, piše se aforizam. Aforizam. Mm-hmm. A to je zapravo forma. Aforizam je zapravo originalno ono isto što je epigram. Kao ta neka kratka latinska mudrost. Ako ima kao io ili nekog humora, onda kao... A to aforizam. Se drevni tweet. Forma. Drevni tweet. Pa drevni tweet, ali aforizam ne mora da bude smešan. Aforizam je zapravo ne. Više forma kako je nešto napisano. Da. Kao ne znam, epigram, limerik i tako neki. Aforizam mora da ima neku... Mas, to originalno značenje aforizma. Nemoj više, ćeš molim. A, mislim, ono... Nemoj još jedan, nemoj. Ne dozvoljavam da mi slatkorečivi sole pamet. No. meni nije problem to kod aforizma. Meni je sve problem. Meni je druga stvar. Meni je... Aforistični su problem. Ne. Meni je ta jedna doza nemoći koja vreve iz toga. Aforizam je pod prozor. Yes, plus što je aforističar, znači ne znam kad... Aforističar ima neprsluk. On ima ono, ne vidite, a vidi ga, evo ga opet ja korem dlake. A nije, jer nema veze s prslukom, ne. Ima, aforističar ima prslukom. A sa pure, ne smiješ blizu otvornim planinom blizu, aforističar, možete plan. Šalim se, ovaj, aforističar je, da ima ta neka, ne znam kako da objasnim, pogrešna strana naljučivanja. Na sve, ali ne znam, ono, ne spitting ne mogu... under the window. Jeste, pljuvanje pod prozor je aforizam, upravo. Prošlost. Ali meni je slatko, meni je slatko kako aforističari, pogotovo starija garda, koji su pisali aforizme ono, u periodu... Baljak, recimo. Kad je sve to mnogo bilo... Dobro, Duško Radović je pisao aforizme. Dobro, kažem ti, kad su pisali aforizme, kada si za aforizam zaista mogu ići u zatvor. Eto, mislim, bilo je... Pa slučala, bili su, znaš, kao sovjetski aforističari su bili teški disidenti. Znaš, bila je čitava ona kao fora radio Jerevan. Zato ti kažem, jako je važno da... Knjiga zabranjenih fazona. Da ga ne opljujemo baš u potpunosti, nego da ga smestimo u kontekst vremena kad se desio. Bog ih blagoslovio. Ja, oni su ukras sveta. Pa jesu ukras. Oni su neka vrsta literalnog Tesla festa. Apsolutno. Eto je to. Ako treba da objasnim. Tesla festa. Često, znaš koji je, kad bi imao skup Tesla fest pronazača i skup aforističara, to je kad presjek toga je ogroman. Presjek toga je ogroman. Jeste, u pravu si, da poklapanje, dosta poklapanje. Let's go. Čekaj, izvini samo, ja se izvinjam, ja sam sve ovo zapravo pričao da bi za to vreme našao moj džingao. Kako mi se? Dogodilo se na današnji dan. 21. je travanj, drugi dan Hitlerovog rođendana, još poznatiji u svetu. 111. dan godine, do kraja godine imaš 254 dana. Yes. Gde ideš? Kome je dan svađa? Opće ne zvorit rođena, ne veze. Za novu godinu sam mislio da odem u regionalnu predstavnicu aforizma, a to je svakako Borovo selo. Apsolutno. Iz fure u Borovo selo, bit će dobro. U Borovu Srbija se brani. Hoćemo ići da postavimo robnu kuću... Joe Trajera. Ne Joe Trajera, nego Miha iz Borovo selo. Jeste. A da. Jeste. Božanske ljevice. Da.
753. pne, Romul prema istoričaru Marku Terenciju Varonu osnovao Rim. Yes, he did. 1500. portulski imali Kako Rimul nije osnovao Rom? Rom. Da. Pa imali osnovao Rom. Jeste, u, bra, u, ovaj, u, kako zove, u Šangaju, da će. U Novom Sadu. 1500. portugalski moreplovac Pedro Alvarez Cabral pristao je uz obale, pristao je na jedvite jadi uz puno ubeđivanja, uz obale Brazila I proglasio ga portugalskim područjem. Jeste, jeste, jeste. To je malo zanimljivo. Kako se kaže, pristao je. Mislim da on nije, da on slučajno stigao dotle. Yes, tako? Yes, he agreed to... Ili je namenski, koja godina je bilo? He agreed to the shores of Brazil. 1500. 1500. Tako 1500 ravno? Da. Mislim da on da su da je slučajno naišao do do obala Brazila. On tražio zapravo Španiju, Kolumbiju, Kubu I Ameriku, ali Rano Sambu, Rumbu, Čača, Čača. Ali išao po redu. Mm-hmm. 1836. Teksašani porazili Meksikance u bici kod San Jacinto. Santo mm-hmm. Jacinto. Što je omogućilo nezavisnost Teksasa, koji je potom ušao u SAD. In SAD. 1856. Australija prva u svetu uvela osmočasovno radno vreme. To nisam znao, ja sam iz Amerike uvela prvo. Ne, pošto tamo bila demonstracija. Znači, Australija uvela prva. Australija je zemlja. 888 varijantu. Mm, da. 1882. In People's Theater in Belgrade izvedena prva srpska opereta Vračar odabrana jednog autora srpske himne The God of Justice. Baš me zanima kako izgledala ta atmosfera 1882. Godine. Rogožarski. 1924. Otvorena prva srpska fabrika aeroplana Rogožarski. Vojni Rogožarski. Rogožarski PVT. Ušto je lep Rogožarski. Vidimo što je dobar čovječ. Sa ovim twin ovim tailom. Čovječ, mi smo imali fabriku aviona. Pre drugog svjetskog rata. Da. A posle drugog smo imali tek što smo imali Soko Mostar. Da. Di beste. 1941. Šefovi diplomatije Njemačke I Italije. Ribbentrop I Grofčan u drugom svjetskom ratu su dogovorili o podeli Jugoslavije na Njemačko I Italijansko. Grofčan, njemu je ovaj bio stric mu svojim. Jest. Pa onda 45. godine. Znate, moj stric je meni govorio kad god bi nešto kao tipa video da nešto kao, ukoliko nisam baš u teškom radu, ukoliko nešto tipa sedim ili nešto. Uživa. A vidi ga, Grofčano. Mi to bilo jako smešno. Jest. 1944. Izvolite. Partizanski desant na južnom Jadranu. To je operacija, to je, ja mislim, šesta ofanziva. Mm-hmm. To je ona nemačka operacija Kugelblitz, oslobađanje primorja I otoka. Čekaj, što Švabe napadali? Ne, Švabe su zauzeli, bili nakon povlačenja. Italije su Švabe zauzeli sa Ustašama na ovaj primorje, Dalmaciju, otoke I onda su braća partizani, tu je partizanska mornarica, plus avijacija koja je poletala sa Visa I Barija. Krenula da, što bi se reklo, da čisti otoke. Ne, jako smiješno što je tu mnogim stanovnicima tih ostrova. Ove, to bio da prvi susret sa ratom, tek 44. Da, da. Te, tu na tim otocima su vojske dolazile I odlazile potpuno je suludo verovati ili ne, dakle na tim otocima gore u Hrvatskom primorju, tamo podno rijeke, a blizu recimo, to su ono ostrova Krk, Cres I ostalo. To su, na primjer, jedno ostrovo njih držali četnici dve godine. Da. Popularni četnici gusari. Pa, četničko ostrovo. Da. 1945. Posljednje nemačke trupe pukli se iz Bolonje u Italiji. Yeah. A Crvena armija ušla u predgrađe Berlina. Mm-hmm. U početak kraja. U Pankov. 1956. Elvis Presley prvi put na prvom mjestu top liste. 56. Sa That's All Right Mama, vjerovatno. Nije, to mu nije bio hit tako veliki. 56. Pa 56. ima neki... That's All Right Mama nije bio veliki hit, to samo bio početak njegove... Gdje nije bio? Pa mislim, posle je bio. To mu samo bio, to bio ono čime se probio. Imamo veliki, svi smo posle hitovi bili veći od toga. Mm-hmm. 1960. predstavnica Brazila premeštena iz Rio de Janeiro u Braziliju. Mm-hmm. I to pored Beočina. 1967. Naravno. Vojnim pučem u Atini uspostavljen režim grčkih pukovnika koji 7 narednih godina sprovodio diktaturu. Tako vojna diktatura u Grčkoj. Hat River Province odcijepila se od Australije. Jedan grčki student je živeo kod nas u stanu nekoliko mjeseci. To je bila desničarska vojna hunta. Tih 60. Koje... godina. Ali onda na Politehnika, Univerziteta, Stereta, Zeta, Zeta su 17. novembra se studenti digli na bunu. Mm. I da li znaš da je 85. Ayrton Senna osvojio prvu 41. utrke Formule 1? Znam, čovječe, kako je taj čovjek tako tragično nastradao. Pitanje, na primjer, se još uvijek vozi velika nagrada Portugala u Estorilu. Molim. Jel to postoji? Pa naravno da postoji. Ne mislim da se to menja, neke velike nagrade više ne postoje, ili ti Grand Prix. Tako neka izgubi ta staza, izgubi licencu za F1, pa, neka druga dobije. Ne. Mislim, to se, pre su sve bile maltene po Evropi, sad se menjaju, sad idu u ove neke bogate arapske zemlje.
prva nagrada Bahreina. A pa dobro, tamo gdje ima lova. Tamo formula ide gdje je lova, mislim. Da, da, formula ide gdje je lova, si tako lepo rekao. Mm. 89. Kao mlađo, olimpijada, mislim. Ovo je veliki dan za sve nas gejmere. Mm-hmm. Nintendo predstavio Game Boy. Uf. Pazi, 89. Ja sam gdje 90. Video prvi put. Kod lepog zubarevog sina na novom nasilju. Čoveče. Boga mi, ovi Srki iz Njemačke dobio. Srki i Manka su dobili iz Njemačke, mi smo ga drapali negde 92. To je drug Vukašin imao 97. Znači, drug Vukašin je to imao, znači Game Boy sa jedno 6 igrica, krv ti jeben, koliko je to dobro. Tetris je bio ugrađen u njega, a za ostalo se morali metati ovi cartridge-i. Boga mi, meni srđan donio, srđan da mi donio, taj imam, taj. Mlađo, kad je meni to, kad je to meni drugar pozajmio petak da mu vratim u ponedeljak. Nisi povratio, ništa radio ta tri dana, el tako samo to. Još a onda se provalio da može ovaj da ide neki krstasti ispravljač da može struja se igra. Da ne mora baterija se troši. Ja mislim da mlađi sam ja živo tog štekera sam se skućio, nisam ustajao, no. Pa da, trnuo sam obnevideo sam za retardirao sam. 1992 u Bosanskoj Krupi formirana Patriotska liga. Mhm. 1993 Vrhovni sud Bolivije 30 godina zatvora osudio bivšeg diktatora Luisa Garciju Mesu zbog masovnih ubistava i kršenja ustava. 96. Koalicija levog centra pobedila na izborima u Italiji. To je prvo Dimas Linija. Prva pobjeda levice u Italiji od drugog svjetskog rata. Da, i onda se zaređalo, bilo još, ali ovaj kako se zove, da. 1997. Prvi kineski vojnici ušli u Hong Kong u okviru priprema za prelazak od te britanske kolonije 1. jula pod suverenitet Kine. A je li dalje ovi, mislim, Hong Kong je jedna zemlja, dva sistema. Ali to ima dva sistema. Dopustili su im da tamo, tamo ima slobode i demokratije, jebi ga, ali Kina gleda to da krnji koliko može. No, oni imaju oni interese za to, mislim. Imaju, imaju, treba i njima. To je njima kao neka vrsta šaltera. To je njihov neki duty free shop, pošto, pošto tako? Kina, pa Kina laže da je socijalistička zemlja, a u stvari je ono najveći pakao za radnog čovjeka, ja mislim, na svetu. I ovaj preko Hong Konga koji je neka vrsta kao outlet shopa. Pa to, ovaj zapravo mislim ne postoji zemlja sa više. Ma Pandorf to. To je Pandorf. Mislim ne postoji zemlja sa više obespravljenih ono radnika kojima zapadne korporacije rade šta hoće. To mi je najbolje kad ono kad neko krene da priča kao da je da što neka zemlja koja je proklamovana za ne znam zemlju koja je stvarala socijalizam, sve žive multinacionalne kompanije pod najgorim mogućim uslovima, tamo imaju fabrike u kojima obriki ljudi skaču kroz prozor od, od divnih radnih uslova. Da. 99. U vazdušnim napadima pogođen Žeželjev most u Novom Sadu i zgrada Ušće u Beogradu. Jeste, 2000. Parlament Rusije ratifikovao rusko-američki sporazum o ograničenju nuklearnog naoružanja START 2. Kapetan JNA Miroslav Radić predao se to, Radić, Mrkšić i Šljivančanin, tri amigosa za ratne zločine u Vukovaru. 2004. Bivši izraelski nuklearni tehničar Mordehaj Vanunu izašao iz zatvora Aškilu na jugu Izraela u kojem je proveo 18 godina, od čega 11 u samici zbog izdaje špijunaže. On je ovaj, uhapšen jer je davao izraelski program razvoja nuklearnog oružja. U intervju u britanskom listu Sunday Times, ka šta je otkrio? Mislim, šta može čovjek nuklearni tehnički da... Ne znam, rekao malo više što je trebalo izgledalo. Pogreši da. Čovjek. Napili se pa se zapričam. Da, da. Welcome to the Australian Open men's singles final. The world number one defending champion. Please make welcome from Serbia, Novak Djokovic. Uz njega je Bog. Uz njega su svi normalni, ispravni narodi. Uz njega je ljubav ove planete. Uz njega je ono, ono ekološko, ono pravo, ono organsko I tako dalje. To je Novak. I on je predstavnik toga. On je predstavnik foka, delfina, ptica, malih buba, svega redom. Onoga pravog što čini ovu planetu za. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Lepa pesma. Ovaj Interceptor. Gotovo da se stalno govori kao ovaj kao ja, Hooper horoskop ukršne reči pop zvezde enigmatika razonoda. A ja se sjećam da to nije bio prvi. Znači to je prvo dok je bio, to je bio mnogo više enigmatski časopis na početku. Posle su se preusmjerili da budu kao taj neki Bravo, da više bude. Pa, to je bilo. Bude, sjećaš Hooper pesmarice? Ne. Ja sam odatle učio pesmu grupe Snow da za Kijelu zlatna pa. Aha, aha. Prvo je bilo nešto horoskop, pogušte reći pasijans, enigmatika, rebusi. Kasnije su to promijenili, to prvo počelo da bude... To, je, to jeste bio u samo enigmatski čas, na početku. Na početku bio enigmatski, da. Zašto je to jeste, bava moja kupala redovno? Da, mislim, da, baš posle odustala, kad je počelo da bude Beverly, to bi Beverly Hills časopis kasnije. Pa je Beverly Hills, sad je bilo dosta, ovaj, kao nekih...
A ima razlike, znači što će više u dizajnu. Bilo je perioda kad je baba kupovala Eureka. Evo ga stari, evo ga stari. I kad je kupovala Hooper. Kad je P bilo Patience, kad je R bilo... Eureku smo kupili, ja sam jako volio Eureku, da su tu bili I stripovi, I ovi, kako se zove, dosta je bilo seksi humora u Reci. Eureku su davali deče novin iz Gornjeg Milovca. Da, da, da. A ovo je politika. Sada ćeš se leke u reke koje imamo ima lika. Makija Prcalakija, to je sve Brana Nikolić. Ali Makija Prcalakija nije, nije Brana Nikolić. Brana Nikolić je leke u reke. Leke u reke je Brana Nikolić. Makija Prcalakija je Brana Nikolić, apsolutno. To se, nije. Da, smijem da se ono, kladim u sve što imam. Ali ti si čak sa njim sarađivao s njim, je li tako? Jesam, ali je Maki Prcalaki nije, ovaj, nije bio pravljen za Eureku, nije, nego za kasnije, za seksi humor. Ne, samo Leka Eureka. Da, da, Leka Eureka. Gde je gospodin Brana Nikolić? Mene zanima gde je on, I gde je... Gde je Tevera Dojica? Tevera Dojica, Dejan Nastić. Gde su Dejan Nastić I Brana Nikolić, ta dva velikana? Ja kad bi pravio, kad bi snimao svoj solo album... Kako su isto mali bio? Koji? Onaj neki... neki neandertalac. Kako se zvao taj stripić? Isto bio duhovit. Bio glupi gru. Da, taj. Glupi gru. Glupi gru, to bi gru je bio. Da, gru. Da, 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 da. I bio onaj neki, kako se zvao? Još jedan, ja mislim. Glupi gru je bio. Da, gru, da, to je bilo pre... Znam da kad se pojavio pevač gru, da su bili kao glupi gru, kao iz tripa. Da, pa mislim da to pojmo. A nije to taj. Ove, koji još bio tih tako... Sjećaš ulici Luckastih? Ne. Gde je strip bio... Tabla stripa je bila kao zgrada stambina, ali smo mogli da vidimo kao bez fasade, pa smo kao svaki kvadrat je bio jedan stan. Aha, nisam ulica Luckastih. Nisam to vidio. To je bilo jako dobro. Ove, da vidimo šta kažu mladi, imali poruka, preko što odemo na rođendane. Mordekaj se zvao Ora od Ričija iz Royal Tenenbaumskog čuva na vrhu zgrade. Koliko jak film. Koji film? Pa, Royal Tenenbaums. Pa onda Game Boy, nikad jača stvar. Da, da, u hodnik ostale uspomene na istopljeni adapter zbuvljaka. Ponovo vraćen Portugal prošle godine nije vožen od 96. Zašto? Šta se tu dešava? Dobro. Ovaj to danas je ogromnu količinu love, ali I treba da se ovaj uloži vjerojatno jako puno para da bi ta staza ličila na nešto. Koje prsluk? On je pun džepova, pecaroški ili čist kao Johnny Stulić šofur? Pecaroški naravno, za čalski prsluk. Čalski prsluk. Ceo CSI Miami aforizam skidene načar I kreće uvodna špica. Aforističari se drže pravila da aforizmi ne mogu biti smešni. Nije, nije to. Prošle jeste pojavljeno patinski film, sve naslove koje ste nabrali moguće naći na RTS planeti. Nije potrebno tražiti piratske kopije po netu, nevezano za domaće filme, imaju kategoriju filmima svetske produkcije koja se osvežava svakog mjeseca za april je bioskop u kategoriji ponuđeno 147 naslova. Jer se taj RTS planeta plaća. Ili se samo napraviš nalog. Ja to moram malo da provalim, to je skroz dobro. Možemo li slati naše predloge za proširenje playliste? Možete na sljedeću adresu. Vodovod I kanalizacija Novi Sad, Masarikova 43. Pa onda ovako. Kako govarstvo. Ne, kako bilo ono kao kad... Ja, Trenutno Pera Luković, koji mogu vidjeti. Ne, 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 nego bilo ono kad, kad kao neko ti se nešto žali, a ti u stvari hoćeš u pokušu... Žali se vodovod I kanalizacija. Žali se u maršalat. Tako su govorili. Ne, znači, ne, možete slobodno žaliti vodu. To je bilo kao malo bezobrazno. Cenim za uzalud. To je bilo kao očigledno bezobrazno. Kao tipa, evo koliko cenim tvoju žalbu. Šalite se bilo, vodu vodu kanalizaciju. To je baš bilo ono fazon, ala sedmorica kaže. Mladih šova. To je da ti nastavni kaže, na osnovniču rekli ste da nećete pitati. E, žalite se vodu kanalizaciju, to je to. A ovo je bilo žali se u maršala, to je bilo kao tipa da pomisliš da ima neke nade. A onda vidiš da te zabavaju. To je kao to bilo. Besplatna je planeta RTS. E, dobro. To je odlično. Kaže, živim za taj dan, a taj dan će doći kada prvi servis će početi da se emituje na RTS-u. Pa ja se nadam I mlađa kao ceo i potpun firme bude pozvat na onom Balkanskom ulicom emisijom I tada će u premontaži ona Peternik pitati mlađu u prošlosti, on će reći pa ja sam to nije Balkanskom ulicom. Radio voditelj. Ona kaže, stvarno, ja pa nisam znala, morat ćemo iskoristiti segment iz nekog podcasta za emisiju. Pa da. Ali ne, pogrešili ste Balkanskom ulicom I Balkanskom ulicom, a ovo je živjeti kao sav nenormalan svijet Tanja Petra. To su dve različite stvari. Pa jedna je dobra, druga je loša. Apsolutno. Tako da jako je važno ne, da bi napravimo razliku. Obe su loše, s tim su jedne podnošljiva. Nisu loše. Živjeti kao sav nenormalan svijet zavisi od sagovornika ima jako dobrih. A ono što god je dovela u Balkansku ulicu nije bilo dobro. Mislim, tako da nemoj zabavati. Sad moram praviti malo I razlike. Pa, kažem, obe su loše, s tim su jedne podnošljiva. Nije druga se nijedan druga mi se nikad ne gleda. Kao sad ono svet nije lo. A gdje mi si gledao Džuzu? Brutalna epizoda. Jesi gledao? Mislim, imam stvarno dobrih epizoda. Ne mi zezaj. Kaže, znam je varijantu, žalite se tetka lepi. Može se žalite, možete tetka lepi.
vidite, oj bre. Jako dobro, da. Ne, ne možete vidjeti se organizirati. Jako smiješno što je jedna mog drugara Keva se zvala Lepša. Lepša, pa da, pa Lepša. Teta Lepša. Teta Lepša, pa da, da. To je najbolje najsmiješnije sve to. Da. Teta Lepša. Teta Lepša, da, to kako neću znati. Imali smo to u porodici. Da vidimo mi kome je rođeno danas. Recimo Ulrichu von Hutten. Staro pitanje od koga je Lepša. Da, tako, od koga, pa to je koda Nijela, bila bi tajne. Rođen naci godine 1488. Ulrich von Hutten, nemački humanist te pjesnik. A Ludovico Carracci 1555. Tako, Charlotte Bronte. Da za njegov sva njegova umetnička dela zajedno su za Carraccina. Naravno. Da, znaš, njegov opus magnum. Opus magnum. Anus magnum. Mm. 1816. rođena Charlotte Bronte, britanska knjiženica. Anus magnum. Ja, čuveni. 1828. mlađo. Hipolit Ten. Da, iz Skandinavke. Tako je, čuveni francuski teoretičar, umetnik. Karl Weber. Maximilian Karl Emil Weber. Mm. Bog tebo, kakav 50% Hitler, 50% David Bowie. Tako je. Pogledaj, kako moguće čovjek bude u isto vrijeme Hitler I David Bowie? Sudija Weberu, samo ću ti to reći. Ali Hipolit Ten, kako smo volili njega da upišemo više nego rockera, kokera. Kako ne, 1870. rođen Edwin S. Porter, američki pronalazač I filmski režiser. Mm-hmm. Ante Šercer, hrvatski dječak. Više si volio to nego Ante Vitorinu da ne upišeš. Ono su mi Reomiro Stepen. Reomiro sam ubio. To prvo popuniš I onda staneš. Pa naravno. Onda ništa. Tako onda se čeka zadvor kada dođe da završi. Tako kreteni rešavaš kada je prvo te po jedno, dva slova I onda... Neću zaboraviti moj, kako sam ja bio jadan. Znači, moj pokušaj u osami Bukovca da rešim Fordaljku. Konji, dva slova. Ništa nisam. Da, Frođaka. Znaš što Frođaka, bre? Kako se govori moj komšija Frođaka. Na Fordaljka, da nije dobro ni prošli. Znači, da. Znači, znači nije jako teško. Pazi, mi, pod nešto to bilo teško. Teško. Što pratite, nisam razumeo. Pa, taj neki znači, onako, kod je lično, da. Ono... Vabiti lemljenim kalajem. Ne znam. Preza jebana je bila. Znači, bila je teža od kviskoteke 20 puta. Da, Fordaljka bila, Fordaljka bila najzebanije. Kao da su Briks I Krlaža zajedno sklapali. A Jan Bažikim, pijan, a Jan Bažikim to ubričava. A Jan Baži govorio nije dovoljno teško. Daj još. Baš je zajedno. Konji, dva slova. Ne, tri. Pokušaj da nađeš Alan konji, Ford. Tri slova. Pokušaj da nađeš Alan Ford sa rešenom Fordaljkom. Tačno, znači, rešen. Tačno. To je ređe nego s nerešenom. Ređe nego naći onaj nego broj jedan. Nego broj jedan, da. Kako se konji ovi tri slova? Ima neki faz, ne kažem ne, pa šta ti mi kažeš? Za me uvati, ali ne. Da. Nisam, ne razmišljam ja u laci nikad kategorijama, nemam ja to. E, mene ta vrsta humora skroz nekako ne osjećam. Jer, ali umreš od nekoga čuješ. Da, kad čujem, da. Ali nikad mi ne pada pamet napravim takav fazu, nikad. Ja bih začekaš koju godinu, tek si napunio 40. Moguće. Kad dođeš blizu 45. Da, da ću vrebati svako 7 I 8. Da. Već si počeo da se oblačiš kao čovjek koji je odustao od života, još samo malo I doći ćeš I ti u to. Ja mislim da je Highly Stylish odustajanje od života. Edwin S. Porter, američki pronalazač I filmski režiser. To izgleda kao ruski mafijaš. Da to uopšte nije cool. Ali... Pa ja sad kad se Srbija okreće od Rusije, ja se okrećem ka Rusiji. Ja sam stari kontraš. Ante Švercer, hrvatski liječnik. Ante Švercer, hrvatski švercer. Anthony Quinn, glumac. Azim Adil El Hakani, glavni poglavar Nakšibendijskog tarikata. Šta se sad pročite, ljudi moji? 1922. Mm-hmm. 1930. Silvana Mangano, italijanska glumica. To je sve u redu, ali prije toga je rođena. Naši kraljici rođendan. Ja sigurno ću mi zvati, moram pogledati sanduče, sigurno su mi zvali na ovaj... Na sto pa da jesu, znači kaži da ne dođeš. Svi dođeš. Ja uvijek ne, mislim ja dođem, ali... 1930. Silvana Mangano. Jako lepa žena. 1937. Znaš koji je rođen? Znam, James Newell Osterberg mlađi. Jeste. Da. Also known as... Dr. Iggy. Dr. Iggy Pop. Dr. Iggy Pop. Šalimo se, Iggy Pop. Jedan od najvećih, najboljih proto-punk ličnosti koje su ikad postojale. Znači, ako je neko deda punka, onda je to Iggy Pop. On je deda I baba punka. To je sve, mislim, sad. I dalje je deda, boga mi gleda sam. Deda, ali Jennifer Aniston deda. A dobro, šta se obrano. I dalje, brate, ima one pločice, malo su, ima. Malo se kožica. Majko, kakav je. Pa dobro, dobro. Ništa u prirodi nije kao Iggy Pop. Neverovatan. Inače on je kao u mladosti imao bend Iguans, odatle njemu tako je, odatle njemu taj nadimak. Iggy I skraćen Iguana. Svirao je bubnjeve pre toga. Znači, a onda naravno Stooges I neverovatna I kasnije I neverovatna solo karijera. Znaš Tadžiba Omerdića? Ne znam Tadžiba Omerdića, ali recimo znam... Andy McDowella? Andy McDowell, da. Ona ima tu neku... Kako ne znam da objasnim.
Ima Andyo, ne može zezati. Andy Man, nije ti lepa bila u nijednom filmu. Nikad nije bila lepa. Zašto što ima jako oren dlake? Nema jako oren dlake. Šta ti si paš naprotiv? Samo mi je tako kod da ne postoji. Sve razmazano. Nervirate... Sve razmazano. Znaš, nervirate kovrđe o kosa. Moguće. 1959. rođen čovjek. Robert Smith. Užasan Evo grupe si Cure. Čovek. Ono, Andy McDowell ima nešto. Sad ću ti pjesni šta. Nešto, ima nešto, nešto je to iz dvocifrenog autobusa. Nema, što malo nema, I privlači. Nema ni to. Kako nema? Ne, nam, samo mi je tako neko ne znam, ne. Anemično mi je. Malo miriš. A anemično mi je samo. Ti drugarica izrazila koja malo miriše na loženje. Ne, baš ne. Ne, ne ništa. Ne, ne. Čak mogu dosta mi je poš, ali ne volim. Cure, da, Robert Smith, baš sam slušao grupu, album grupe Suzy and the Banshees na kom je on svirao. Meni baš iz Dunav prevoza devojka, ali... Ona? Da. Nije mi Dunav prevoza, nije. Prevoz, znaju. 1960. Ivan Gudelj, futbaler, Ivan futbaler Gundelj. Ivan Gudelj, moj omiljeni futbaler posle Pixi. Ja to isto što I Gobelja. Nije. 1963. je rođen John Cameron Mitchell, glumac. On je bre, hajdukovi igrač bio povređen, ono, igraju u Francuskoj. Ozbiljna faca bio ovaj Ivan Gudelj. Nažalost, teška povreda ga je, ovaj bio je jedan od najtalentovanijih fudbalera. 1970. rođen Nicole Sullivan, ćerka Rorya O'Sullivana, vlasnika čuvenog restorana na Petoj aveniji. Da, ići ćemo do požara starog. 1972. Da li stari požar radi za O'Sullivana? A teško da radi za stari požar. 1972. rođen Severina Stari pužar uđe u šumu, sačeka da se puže I popne na njega I onda s njima izađe. Severina Vučković, mene sramota što ona meni je tako dobra riba, ko što treba da mi bude dobra riba. Na nju se, stvarno, ljudi onda misle da Kenjam ide izmišljam, razumeš? A stvarno nije. Ne znam šta imaš protiv Severine Vučković. Imam malo krivicu što se naložim ko svi drugi tipovi. Severina kako je starija I sve kako se čuo starija. Ne, kako sam čuo te neke izjave njene I to sve bolja mi postala nego kad sam mi je bilo kad sam bio mlad. Ne znam, ne razumeš ni. Još si bio. Pa ne znam, ti bi se mi nešto. Da njen video da, s jahte sam. Ne, nego koje ona ima taj neki zdravu dozu jugo nostalgije nosi sa sobom. Pa imala je Boga to... mi je bila I domoljubna jedno vreme, ne znam što bih rekao. Pa dobro, ali onda... Ali se posle, u njenom dijalektičkom razvoju je došlo I do ovaj, kako se zove, ima raznih Severina. Ima rana Severina, da. Domoljubna Severina, Severina s jahte, Severina elektronski feminizam, ima sve. Da, upravo si u stvari, ne znam. Severina je pojava. Meni se malo omilila, znaš kad je prestalo da... Kad su počeli... Znači, na mene se žene me grde što mi Severina nije dobra riba. Mislim, što mi nije tako dobra riba. Ja razumijem da ona jeste. Ona je stvar, ali nekako... Znaš, ono, tu do izraza dolazi moj porničarluk I govnarstvo, da razumiješ, kad mi ponude ono, znaš, ono, Severinu I Anu Kokić, ja srce oće kao Ani Kokić. I ne samo srce. 1109. Ne, umro... Se, ne srce. Da, ne srce. 1109. Je umro Anselmo Canterberijski. Mislim, bolje riba Severina od Ane Kokić, nemoj me zebati. E pa, meni nije I sramota. Tebi nije zašto... Izvinjavam se još jednom. Pa sad ću ti reći zašto tebi nije. Zato što nemaš Instagram Severine, nego imaš Instagram Ane Kokić. Imam jedan I drugi. Nemoj lagat ga, ne pratiš Severinu na Instagram. Ali mi iskače često, zato što je mnogi prate. Ne iskače ti dovoljno često. To je istina. 1142. Je umro Peter Abelard, filozof. Ne, to nisi upravo, mislim da sve generalno... Pa znam, ja se opet izvinjavam. Ajmo, bukvalno, dok sam živ, izvinjavajući se. Nego nije dobar primjer, vjerovatno ćeš naći bolji primjer, ono, ne znam, ono, Ana Kokić uključi sve filtere I nabuđi se I onda će ti se svakako Ana činiti. Ana Kokić ne uključi filtere. Ma de ne uključi, aj molim, svaka od nje uključi sve moguće filtere. Kad bi ti došla Ana Kokić I rekao bi skloni se devojku, imaš jako korn dlake, ono, to bi se desilo, ono, već te znam, ali dobro. 1699. Je umro Jean Racine, francuski pesnik I autor drama. 1731. Umro Daniel Defoe. Ja znam kako izgleda Ana Kokić. Ja mu ovo govori taj imena. 1736. Sve kao da govori o istoj osobi. Ono. Umro Eugen Savojski, austrijski vojsko. A što se veri nima sranje pesme, to nešto čak da znaš. Sve te gluposti, ti neki tekstovi, potpuno imbecilni. Ali to je Twitter feminizam. To je takav. Pa zapravo Nataša Pekvalac je novosadska verzija. Da. To je ima taj, znaš, to kao... To je ti intelektualke kada oće u narod, onda kažu da vole to. Da, razumijem. 1895. Je umro Franz von Suppe, poljubiš me u prezime. Umro Mark Twain, 1910.
Mark Twain, kakva faca, majko moja. Spucalo gospodina Manfreda von Richthofena. Danas su ga oborili I to oborenje saznali smo istraživanjem naknadnim je shvaćeno da je zapravo nije ga oborio ni jedan pilot nego ga je oborila o, australijski PLO I to australijanci braća australijanci da se ubiše sa ove sa zemlje tako je drug neki italijanski neki australijanski džidža sa PVO ga izrokao ovaj tako da eto I priredili mu pravu oficijsku sahranu za junaka to je isto interesantno jeste sa njegove čizme njegove čizme su pobegle Da, su ovce dve žive. Imaju dve žive ovce da, na nogama. Da, ne znam, vidim, nekad ukucite čizme barona Richthofena. Ne samo njega, nego čizme svih pilota koji su leteli u otvorenim ukucima. Ali on ima posebne. Ono. Svi su to imali, tamo toliko ladno. Svi su morali da imaju te čizme za, za ono, kad letiš... Pogotovo... Dva polarna medveda na nogama. Pa da, dva kometno. Da, da, da. 1945. Streljan Pavle Đurišić. Pogledam jedan od većih gadova u drugom svjetskom ratu. Baš čisto zlo od čoveka. Crnogorski četnici se lože na njega zato što su isto čisto zlo. Jedan od retkih ovaj, toliko lojalnih nacistima da je dobio čak I gvozdeni krst. Apsolutno čovjek od povjerenja ovaj, nacističkoj upravi u Crnoj Gori I onako prije na slike prilika četništva u svoj svoj bedi I jadu. 1946. John Maynard Keynes, engleski ekonomista. Jeste, rekli smo Keynes, dole Keynes I Keynesčići su pevali. Dobre Keynes. A depo nije odličan. Keynes koji je ceo život svoj jel da, zalagao za ulogu države u ekonomiji kao regulatoru tržišta. Noćna mora libertarijanaca. Tako je, pa drži car. On je, mislim, Keynes je bog, samo što to... Keynes je u socijalizovo... Keynes je Vuk Karadžić ekonomije. Ovo ste tako rekli, bog. Jesam dobro ovo rekao. Pa ne baš, ali... To Sita je Obradović ekonomije. On je taj što koji je američko tržište, ovaj, koji je vraćao, kako bi rekao, koji je ubrizgavao je određenu dozu socijalizma u američku privredu. Pa zato što mora... A mora, je bi naravno da mora. I ona džungla na asfaltu. A ništa, naravno da mora. Onda je džungla na Bogu da mora. 1989. Onda je džugla na asfaltu, zvuči kao jako pametno. Pa zvuči isto kao što je mora policija. Ja sam jako tužan što mora policija, ali mora policija. Da postoji, jebi ga. Nijedna nema bolje od mora policije. Duša me boli. Sljedeća pesma Cup Killer od Body Count. Od Cuddy Bound. 1989. Big gospodin, Country ti je sljedeća. Sava je može. Sava Jeremić. Nemo da mi peace in our time. Poznati, posle ćemo da ubijemo policajce, prvo mir u naše doba. Poznati srpski frulaš I solista Radio Beograda. Viš Savu Jeremić je dobar. Pirliju, pirliju, pravi. Emisiju, znaš da sam ja emisiju slušao na Radio Beograda? Pa to znao, on je u arhivi, on caruje. Pričao je, Sava Jeremić je ovaj, pričao kako je ovaj, došao prvi put na Radio Beograd. To je isto malo zapregu u Volovskom. Pa ne, ono, neka, kad je trebalo krenuti od kuće da bi stigao ovaj, da nastupao emisiju, koliko puta dnevno imao autobus I kako izgledao putešestvije I kako on zapravo upoznao Beograd jer je morao da kreće nije bio siguran ako pukne guma ali ješ sad neće stići nastupi I onda bi dolazi u Beograd autobusom ranije I onda do 12 bi cepao po Beogradu sa svojom pirliju frulom stavim gurne malo ruku u džep I svirucka džepni bilijera, nema dinara, ali ona eto cepa po Beogradu šeta, to je prelepo stijel. To je život, a ne ovo danas. Pogino Džohar Dudajev, moj designated vođa Čečena, e to su bili Čečeni, kad ih je predvodio Džohar Dudajev, a ne danas Džohar ovaj Dudajev. Govnar, ovaj, kako se zove, Kadirus, tako zove, ovaj bednik, ovaj čmarni stanovnik Putinov hemoroid, izdejica čečenskog naroda, ali doće tamo opet neki divi unak I ocepit će im tu Čečeniju. 2003. Umrla Eunice Kathleen Weymon, poznatija kao Nina Simone. Vern Troyer, američki glumac, znaš ko je, znaš ko je Roger Nelson? Prince je umro na današnji dan. Znaš ko je Prince bio veroispovesti u trenutku svoga smrta? Pravoslavne. Jehovin svedok. Nemoj se zati. Da, to je potpuno genijalno. Zato je krstio u Jehovinim svjedocima I bio je, ne znam kako to uspeva, ali je bio. A, valjda čovjek bio pretalentovan. Bio pa predosobno. Pozdrav ekipa. Dobrodošli u Tolisu. Mi smo kraljevi raga iz Tolise, ljubitelj Tomos motora. Živjeli. Idemo. Zemicu, kada pođem ja, prati me dveze gotova. Alarm. Alarm. Svakog radnog jutra od 7 do 10. 8 sati I 29 minuta nije bio krećemo. Kad si bio mali? Jok. Burazer je bio. Mi smo zamijenili. Burazer je u mladim tineđerskom dobu ostao bez toga, a ja sam u tineđerskom dobu to pazario. E, počelo glasanje za Bizona ima Đuka, mislim tamo u, na Facebook stranici NP Fruška Gorinče
Ja sam, kako se zove, malo sam se bavio istraživačkim bizonarstvom. Nogometni plub, Kruška Gora. Nogometni plub, da. Inače, to je teško lupetanje. Čitao sam od ovih ljudi koji su to razumeju da je to takvo lupanje gluposti, to dovođenje bizona na Frušku Goru. Njima tamo apsolutno nije mesto. To je hir nekih grupe, otprilike lovatora koji se tu zabavaju. Da, da. Bizon je tu živeo pre otprilike 80.000 godina. Mislim, to je potpuni nevezuša teška. Ono. Znači, nije živeo pre 200 godina. Nije, to što se priča, nije, pa, nije. To su, ja sam, kao što smo i pretpostavili, to mu nije mesto, apsolutno mu to nije mesto. Mislim, žive tu kad je Fruška Gora bila ravna i ostrav u Panonskom moru, lupetam. Ali je bilo toliko davno da je... Kad je bila jedan zmaj koji spava. Čuli novo ludilo među novosadskim kretenima, ravnozemljašima i debilčinama je da je Fruška Gora, ispod Fruške Gore se nalazi džinovski zmaj koji spava. I on će I ako pogledate, pogledajte Frušku Goru iz vazduha, to je jasno da iz pičije perspektive i vidite sklopčan iz majke spava. Pa svima je jasno sve. A to je baš onako miroljub, ala miroljub budalaština, znači. Darko se okreće ka Rusiji, nosi Adidas Strange, sluša hard bass i gazi američku kosilicu, prvo kosilicu koju sam gazio je bila naravno kineska, kao I sve ostalo što mogu da priuštim, a kada mi vidite da sam prešao sa 3 foil Adidasa na onaj performance logo trouglasti, znači da sam postao full gopnik. Znaš kada je to? Onaj, pa znaš kada je ovaj Adidas, imaš original, ovo tri, ovo je stari Adidas, originals, da, i imaš onaj performance logo na tri trougla, znaš. Taj ne znam. Mrzim, nemam ništa tako. Ništa to pio, pazi, ja to nisam ništa primetio. Ništa tako nemam. Sme tu dva logo Adidasa. Da, ima nisi trouglom, upravo. Pa to da, nemam da. Ništa, nikad nisam imao. Ma ne, samo ovaj old school. Samo tri foil, da. Ali je ovaj, a zvanična gopnik trenđa ti je sa tri trougla. Aha. To je performance to je logo jest, i tri foil logo. Ali fore je si vidjela kada kao slav pregnancy test. Kad kao žena gleda, nikome se to da kao parijan, ili već kao povisi novi znak Adidas se kao, it's a slav. pa onda kaže ovako. Severina mi je bila preslatka dok nije odradila skraćivanje nosa, sad mi je onako mnjeh. Sramota me da pratim Severinijem Instagram, pa pratim NB, pa se nasmejem jadu i patetici. Ana Kokić ima tanji koren dlake u odnosu na Severinu. Pa kaže ovako, svi znamo za ukus debelo kad su u pitanju žene, to je poznati kao neukus. Pa kaže, Seve mi je malo kao Maja iz Niš. Gudelj je predano završio karijeru zbog žutice. Molim vas, obnovite malo svoje enciklopedijsko znanje glede sporta. Nema, jeste, ali opet, mislim, da, žuticu je dobio, nešto je bilo užasno, ono, baš teška situacija. Naksibendije su derviški red. Opet patimo pod pljuvanjem trenerki. Dobri čovjek nije upoznan sa konceptom svečane paradne trendže, koje nisu ispala kolena i nema fleka od majoneza. Moj prvi Alan Ford epizoda Bradati pljačkaši kupila me za uvijek. Stignem do kraja, oći Fordaljku da rešim, ne znam šta znači okomito. I tu je kraj, ono, apsolutno. Šta je okomito? Da. E, ali znaš šta je fora? To je bila bela ukrštenica. Pa da, to je bila bela. Nije bila bela, imala je tačke. Da, nije bila imala bela. Tačke, da, imala je tačke, ali... Belek, ne znaš gdje je nije bila skandinavka. Nije bila skandinavka, ne bilo upisivanje. Nije bilo sa strane, su morali pojmovi. Ukrštenice, klasične ukrštene reči. Nije klasično. Klasične ukrštene reči su bile, čovječi, okomito vodoravno i tačke sa gdje su gdje je kraj reči. Tako, a možda nađeš gdje je u celom. Moraš da, Bože, imaš pišu. Imaš broj. Imaš, kako se reši, ukrštene reči. Imaš broj. Skandinavka ti ništa drugo do ono kao grafički grafički rešeno, da. A belu krštenicu kad imaš samo treba sam i treba da staviš sam gde je kraj. Ono. Da. Da će se ukrstiti, da li neće, da li ide onaj stop. Tu baš moraš da si faca. Belu krštenicu, to je omiljena enigma. Čekaj, moja keva rešava nešto otprilike... Babu bijela belu krštenicu. Moja keva rešava nešto što se zove... Sad ću da ne bi lupio. Slogovna anagram rebus bela ukrštenica. Da, otprilike crni pojas 36. dan. Bela ukrštenica je zeznuta. Ne, bela ukrštenica to kao da usnu rešava. Da. Ona neko ono dvostruku reverse domino negativ slogovnu naopako u ogledalu belu ukrštenicu rešava. Mm-hmm. Znaš ti šta je to? Mm-hmm. Info. Šišćeva po dolini gladnih na NBG ima promet od 1.000.000 evra godišnje. To verujem, apsolutno. Mislite to ono tamo kod, u ovo, na Novom Beogradu, tamo kod blizu kod Jugoslavije, ta ulica, je li to? Ja mislim da je to. Ne znam. Odlično je to epizoda prvog servisa. Tim Arvi izdominirao.
fali napucanje penis četvorka da bude pravi džarma, ne, ne, može i, može I ponije. Pa ne, opravu ste, zavisi od prostora gdje se nalazi, ovo je telepski tip. Stigao mi mail, hvala vam na kontaktiranje vodovode I kanalizacije Novi Sad, u najkraćem roku ćemo odgovoriti, prijetan dan. Hajde ih spamujemo na kilo. Tamo šaljite vaše predloge za playliste, nekim ništa ne bude jasno. Nekim ništa ne bude jasno. Može se popravi ovaj muzika u vodovodu, pošto jako ništa drugo ne radi. Vodovod je vrlo slična situacija kao I u elektrovojvodini. Po spratu ima jako puno ljudi, ja imaju dva sprata. A, da li si ti spreman da mi odemo u popularni... Microclimb? Yes, I do. Naravno da jesam. Naravno da jesam. Sad ćemo mi da vidimo šta kaže ovaj, vremenska prognoza, da on će li se nešto... Ja mislim da od sljedeće nedelje kreće I neko lepo vreme, zaista. Ne, hoće li? Ne, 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 čekaj, da se, znači bit će... Evo, 6, 6, 8, 6, 4, 7, 4... Kada će biti za vikend? Mora za vikend? Za vikend će biti neka kiša, isto skrno. Mi u nedelju planirali radnu akciju, čovječe. Jebiga, bit će radna komedija. Ove, 7, 6, može biti seksi komedija, dale, šta fali. Ove, 6, 6, Novi Sad 8, Zrenjanin 6, Kikinda 4, Banjska Jelovac 7, Loznica 4, Kače, Mitrovica 6, Valjevo 2, Beograd 7, Kragovac 3, Smerska Palanka 4, Huge Gradišt 2 I Blacktop 3. Ne, nešto razmišljam, mora biti sranje, da bi za, ne, mora biti lepo da bi za 1. maj bilo sranje. Da. Sljedeći nedelje, sljedeći 1. maj. Pa mi znači biti ok. Znači, mora biti ovaj vikend lepo. Evo, dale. Da bi sljedeći vikend bilo sranje. Petak, subota, nedelja promenljivo oblačno. Mislim, moguće da padne kiša, moguće da bude ovako da ne padne. Da. Znaš, to će biti ljuljaće vreme. Vreme koje je ljuljav. Ove, nas ljude osjetljive s pretiskom. Yes, can I tell you the temperatures? Tell me, but please. But you start. Pa, I did it. You did but it. But you didn't listen it. Stigo si do velikog radišta. Yes, I did. Crni vrh 3, Negotin 9, Zlatibor 2, Sjenica minus 4, Požega 0, Kraljevo 2, Kopaonika minus 1, Kuršumlija 2, a Kruševac 3, Ćuprija 3, Niša 3, Leskovac 2, Zaječar 1, Dimitrovgrad 2 I Njevra 1. Izađi iz Ane Kokić I uđi u vremenske prilike I dale. I will never get out of. Ana Kokić. 8:36, slušamo... Bruce motherfucking Springsteen. It's gonna be a long walk home. A izlaz iz toga sukoba mladog čovjeka sa svojom vlastnom spolnošću, odnosno sa shvatanjem te spolnosti koju mu je nametnula okolina je masturbacija. Alarm! Alarm! Svakog radnog jutra od 7 do 10 sa mlađom I Daškom. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Program. Duga šetnja do kuće od Brusa Springsteena u 8 sati. To je jedna od onih stvari zbog kojih sam ponosan što sam Amerikanac. Znači, kada čujem, znači, tako je jednostavno. Kad kaže that flag flying over the courthouse. Kad si bio mali. Means certain things are seen in da. Stone. Kad si bio mali, imao si svoj pravac, oni bili katolici, a, ja a ti Amerikanac. Mislim, da. Šta da vam kažem, jednostavno to vam je tako. A s druge strane, kako da ne bude čovjek I ponosan na, na ovo, balkanska mafija čini 40% svetskog podzemlja. Ej, plačite, Deo plačite svega, Kozon Ostro, plačite tako. Rusi, plačite Šangajska trijada, plačite Jakuze. Plačite Jakuze u Japanu, Francuskoj. Plačite Jakuz u Francuskoj. Plačite Jakuzi, plačite na Drangheto, plačite ova kako se zove plačite Camoro. Svi američki, južnoamerički I ostali banditi I plači da. Meksiko, plači tako kartelu je, tako je. Plači Los Zetasu plači Los Tastasu 40 čoveče posto ej to je jedna od stvari da, da ti onako kao naše novine to napišu kao, kao kakvi, a malo ponose ostaje se malo ponose malo ponose pa nije nego, neko, nego ćete pa nije nego to ti ono zašto će Srbin kupiti 40% mafija, brate. Šta je ti mafijamo? Ljudi, mafijamo. Mafija, izmafijali smo nešto. Mi smo izmafijali, brate. E, ćemo da, radimo se smrti danas. Umro je direktor namenske Radoš Milovanović. Veliki blag. Umro je on. Na, umro na, starost. E, sad će ga infarkt u domu zdravlja u Lučanima. Mm-hmm. Danas, dakle, radimo se smrti Radoša Milovanovića, a ovaj, kako se zove, vidjet ćemo još nešto što ima posle. Ovaj, naravno, suđeno mu je za smrt dvojice radnika, suđeno je I rukovodioci pogona raketnih goriva, tužbu protiv podne otac. Sećamo se njegovog skupa podrške njemu. Sećam se, prije ono najbedniji. To je, iako, ako mogu da biram, jedan od najbednijih momenata u novijoj
istoriji i daljeg propadanja Srbije je svakako ta scena. Mislim, to je... Absolutno, da. Ne znam iz kog razloga... Toga se radujemo. Ne, ne znam iz kog... Danas nam je divan dan. Gore bi bilo... Dobro da nije umre sutra, vaskrsno bi nedelju. Podrška ljudski bi trebala bude gore, ali meni je ovo bilo gore. Ne ovo je najgore. Ovo je najgore. To je nešto najgore. Ovo je najgore. Zapravo, ljudi koji su došli da podrže direktora porodici poginulo. Najodvratniji deo skupa podrške direktoru nije bio nije bila podrška direktoru, nego pljuvanje roditelja u nastradalog radnika, da, njihov kolege. Zato je danas divan dan. A ovaj kako to je baš ono što možeš da kažeš da, a kad se tako nešto desi da zaista kažeš kakvi smo mi govori. U okviru moje kampanje normalizujemo radovanje smrti zlikovaca. Da. Osnovno za nas bit će politike i tako klasiki svega. Slušamo Radio Prdne, može? U da, Descent into Maelstrom. Ako gledajući ovu emisiju pažljivo pratite pokrete borilaca, otkrićete u čemu je tajna svih ovih veština i u čemu je tajna duha borilaca. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Do 10. Jedan od najboljih nepoznatih bendova na svetu, The Abs. Genijalni, jako, jako dobar band, jako, jako kreativan band. To je ona scena Media City 4 Abs, početak 90-ih UK, nama sankcije, njima dobra muzika. Da, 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 a slušali smo i Radio Prdne. Slušali smo toga Radio Prdne, genijalni, genijalni australijski band. Descent into Maelstrom, znači, apsolutno, ovaj... tako se zove i dokumentarac. Ima dokumentarac o njima, da, sa istim nazivom. Meni malo smo pametni sad. Meni Springsteen bio čalačka muzika, tek pre 7-8 godina počeo više da ga slušam i od tada kažem, on je kao pihtije, dolazi s godinama. Springsteen je sve. To je kad se, to je jedna ljudska dobrota, jedna veličina. Kakav muzički blok, kakvi razulareni basovi, podršku daju ujedinjeni basovi. Imali mani minku, nego dve mami šta se dešava na političkoj sceni. Kaže, mladi, koliko ste puta ponavljali kadrove da svi budu ozbiljni dok laci baca rime, daj neki behind the scenes na kraju sezone, ta epizoda ja mislim zaslužila behind the scenes. Dobro, ja bih volao još dodatnih, recimo da bude da izađe na DVD-u i da bude extra footage ovaj, 5 minuta dijaloga Tanje i Srđana na Maražu Mađe. Da, pa ovi radi to bi platio da ima. Da, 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 pa ovi živa reditelj čuva materijal sirovi. Ja mislim se ovi sve što smo snimali do sada, tako da u jednom trenutku će izbaciti director's cut kad bude odlučio. Znači sve epizode onako kako je on želeo, a ne onako kako je on želeo. Znači, Milovanić umro, nije dočekao pravdu, eventualno da mu se posere neko na grob. To je uvijek opcija. Ali vidi, ljudi, uklanjanje loših ljudi iz sveta je dobro. Kako god, mislim. Ne možemo da se ne možemo da se ne poradujemo. Mislim, ipak je on planirao još duže da živi još bolje. To je po sili prirode otišao. Jeste po sili prirode, ali otišao. Mislim, kažem, svet je bolje bez njega. To ti kažem. I zato imamo pravo na tu malu radost. Pogotovo mi koji imače nemamo baš dostupnost pravdi. Neku veliku. I jednostavno, to su one neke... Mislim, kad god rikne neko od tih... Milošević i henčmena, kad god rigne neko koga mrzim, ne mogu da se ne obradujem i baš me briga što neko misli sam zbog toga loš čovjek. To su apsolutne gluposti i to treba apsolutno, ne treba se obazirati na takve kritike. On je konkretno, ako se ne varam, ja ne znam, on bio u procesu, ili to je bilo nešto, u kom stadijumu je bio taj njegov proces? To je bilo odbačeno, to je bilo neko ponavljeno suđenje, je se tu čekalo nešto novo, koja je njegova odgovornost, da li je bio neosuđen ili je bio da li kao recimo Milošević što je u sred procesa riknuo ili je postalo već neko oslobađajuće presuda protiv njega, pa je na sad trenutno bilo na apelaciji, to pravda ti kažem ne znam. Gospodin Radoš Milovanović, good riddance. S druge strane imamo jesi vidio ovu, kako se zove, jako mi je dobra Ana Brnabić, što se obrecnula na Freedom House. Ne. To je bilo jako smiješno. Ljutila se. Pa da, bio je taj izveštaj godišnji Freedom House, po kom on Srbija već nazad, ne znam koje godine. Pa svaki godin mi taj izveštaj. Sve to je najgenijalnije, pazi, Freedom House i te ostale fondacije koje rade pod... Kako to Švedska? Ne, Freedom House je, mislim, američki. To je, ako se ne vrem, to je pod demokratskom ovaj... Ne bi da lupim, ali mislim čini da je affiliated with the Democratic Party. Ili, je to, ili sam to pobrkao sa NDI-em. Pošto imaš IRI i NDI, to su dve najveće. Na zapadu sve političke partije koje postoje preko 100 godina imaju svoje fondacije i razne neke think tankove i ove štiftunge, kako se to kaže na nemačkom. Tako ti, znaš, tako da one uglavnom deluju u zemlji iz koje su plus u inostranstvu. Tako ti imaš, na primjer, kod nas imaš pregršt nemačkih i američkih fondacija koje su zapravo pod okriljem stranaka. U kod nas deluje ti National Democratic
Democratic Institute, to je kao demokratska stranka američka, imaš International Republic, ovaj International Republican Institute Lupiću. Ovaj to je republikanci, pa imaš razne nemačke, imaš ovu Friedrich Ebert fondaciju, to je SPD, imaš Rosa Luxemburg, to je Linke, imaš Adenauer ovaj CDU, Heinrich Bell, to su valjda zeleni, nemam pojma. Uglavnom, ovaj, imaš, imaš te, oni, oni tu sad, ovaj, i sad oni imaju još neke svoje, kao, kako bih rekao, neke još institucije te stranke. Imaju sad, Freedom House može biti i neka vrsta, da je, što kaže, non-party affiliated, ali nisam baš siguran da je tako, a moguće da je Freedom House čak i neka vrsta zvaničnog, to morate googlati. Uglavnom, kao i ne znam Amnesty International, ovaj neka koji još ima tih koji se bave nadgledanjem stanja ljudskih prava, demokratije, slobode, ovaj javne reči, slobode izražavanja, odnosa, ne znam, države, pravosudnog sistema i javnog govora. I u tu Freedom House je tu kao jel, dosta cenjeno, u tom smislu mi zemlje poput naše žele da što bolje stoje na tim, da, njihovim, da. Tim njihovim godišnjim izveštajima. I ovaj, već ne znam koliko godina mi smo ono, kako se kaže, regressing, ali smo sad prešli, kao i mi smo bili u kategoriji s Mađarskom, smo proglašeni za gori od Mađarske. Kao i liberal democracy. Mm-hmm. Znači imaš, ono, imaš i dalje imaš izbor i dalje imaš demokratske institucije nominalno, ali one ne rade svoj posao. Tipa kada bi neko ko ne zna jezik i nije upućen, bi po onome što pročitao na Wikipediji rekao da smo mi demokratska zemlja, jer imamo sve te institucije koje ima demokratska zemlja, međutim vidiš da one u praksi zapravo da su to samo su Potemkinove institucije i da iza njih ne stoji ništa i da je to zapravo degradacija bilo čega što se smatra ovaj, demokratskim načelima kod nas ne postoje. I da je svake godine sve gore i gore, odnosno da je uticaj, na primjer, nerazdvojenost tri grane vlasti je važna za to kod nas je to apsolutno, svaka se meša, svaka zna se koja je glavna, pa onda dominacija... Glavna gde je Vučić, mislim. Domina, tako je, da, tri grane vlasti i da je jedno stablo. Je, stablo je Vučić, iz njega idu sve grane. Onda. Da. I što je najgore, te grane su toliko upetljene kao logo norveškog black metal band. Aleksandar Vučić, moj da pročitaš, da, da, da. Mislim za neko šiblje, ono, šiblje, da. Koje niko nije ono skraćivao godinama. Ovaj Freedom House u svom izvještu kao ilustraciju nedostatka medijskih sloboda navodi činjenicu da je jedan od dnevnih listova prinudno se štampa u Osijeku, koji mlađe koji čita. Evo, mi čitamo danas. Pa onda, Freedom House, dobro, Freedom House je dao malo veći ono, emphasis na, ovaj, na situaciju u javnom informisanju, gde je ovaj, sprovođenje demokratskih reformi je apsolutno ono, nazad krenulo i fore što imamo, imamo ponovo pojavu državnog, državne televizije, državnih medija. Mm-hmm. To bi trebalo da u liberalnoj demokratiji ne postoji, odnosno da su sve možda imaš privatne medije i sad svugde u svetu imaš privatne medije koji su ono leaning level desno i zna se otprilike u svetu koji mediji naginje ka kojoj od partije. Ali ono što ne može da postoji to je državna televizija. Televizija mora biti javni servisi, odnosno moraju da odražavaju ne samo želju vlasti, mislim, isto, ni idealno, pazi, neki najbolji javni servis na svetu koji se generalno uvek visoko ocenjuju kao slobodni i kao nisu imuni od pojavljenja niko nije pa, naravno, ali, znači, ali recimo kao najbolji se uvek navodi BBC i neki skandinavski televizije ono što znaš, pazi kad mi dalje imamo naviku da kažemo državna televizija ne. Znači, nešto nosi ime države u svom sastavu i plaćamo ali pazi to je pravi primjer javnog dobra to nosi ime države čije uglavnom plus mi to svi plaćamo znači ti ljudi dobiju plate od toga što smo se mi svi dogovorili da njima to, da to treba platiti i što naluđe BBC nosi ime države mislim tako otišao korak dalje ti možeš znaš da možeš da ne plaćaš BBC imaš taj TV licensing može, on nije vezan uz brojilo ili kako odnos mi smo otišli korak dalje zapravo mi smo napravili neku vrstu obaveznog plaćanja jer opet ti sada odiš na sud i da kažeš ovaj da dokažeš to je ta razlika između de facto i de jure. Ti ćeš dokazati, ti ćeš dokazati da. Da se kod nas ne plaća obavezna RTS. Ne. Nego samo ako želiš da imaš struju. Ne, a struja nije obavezna. Ne. I onda ti možeš, to državno govnarstvo koje ti ono, kako se pričalo o tome kako možeš natrati ljude da se vakcinišu bez da ih nateraš da se vakciniš. Napraviš gomilo neke ograničenja za njih i onda on sam ode pa kaže lakše mi je to nego da se nastavljam sa državom. Ove, e pa kod nas isto, to je sad ti javni servisi u svetu, ovo, i nemačka televizija, znači, oni su u obavezi da zaista postoji neka vrsta kao kažem, formule po kojoj oni funkcionišu da bi se jednako zastupalo to. Mislim, javni interes. Kod nas je to vrlo brzo, kod nas je to postoje neke stvari koje tako, znaš, ono, zvuče kao nešto, a nisu to. Tipa,
kad kažeš javni interes, to bi trebalo, javni interes bi trebalo da je svetinja za bilo što. Međutim, to se kod nas brzo zameni sa nacionalni interes, a pod to je možeš da trpaš bilo kakve gluposti plus obavezno vuče u desno. Obavezno. I samim tim dobiješ te neke stvari kako nacionalni interes. Ok, postoji nacionalni interes, nismo to izmislili. Ali javni interes je ono što je zapravo važno. I televizija koja je javni servis treba da odražava stvari od javnog značaja. E sad ti znaš da kod nas zapravo javni servis kao RTS je ono, i plus, plus što se pritom radilo, Vučićem režimom se radilo da se privatne televizije dovedu u status javnog servisa. I da. Recimo Pink. Ne, jasno, nego ovi, kako se brecnula, šta je bilo? Koje bila je fora što su oni dobili sad te izveštaj u izveštaju, a znaš šta je najluđi? A što je rekao? Znaš što njih jako nervira, primetio sam Danu Brnović jako nervira, ona je zaboravila, jednostavno, to mi je kao, uporedimo to sa prljavim kazalištem iz ranjenih 80-ih. Ićemo u London, kupit ćemo neku ploču, pokrašćemo pesme. To sigurno niko nije nikad čuo. Ne postoje, sigurno mi jedini idemo u London da kupujemo ploče. E tako ti je oholost naprednjaka, pogotovo ove iz tog ove kreativne industrije sektora. Znači ne radikalskog. Radikali su previše glupi da bi tako nešto uopšte pojmili. Nego ovaj LDP kreativne industrije Biljana Srbljanović deo. Oni su u fazonu, ovaj, oni su u fazonu kao, a kao, sigurno, nema šanse da stranci u detalje znaju ovako. Mislim, kao, s jedne strane, poslužite malo braću iz radikalskog sektora, špijuni rade svoj posao. Obaveštajci rade svoj posao. Jebote, neko zarađuje lebat time što mu je posao da zna te stvari. Znaš, neko, koliko američki neki tamo analitičar zna naše osobenosti na najsitnijem lokalu? Pa to mu je posao, jebote. Kako lekar zna posljednju ćeliju u nekom organu, verovo ili ne. I to ne u svom, nego u tuđem. Bogom i Miljana Crvanović je počela da se nešđari, onako baš, mislim, držala je neki nivo prividnog pa sad će dobiti sad će tek dobiti bonus kaže vidi sada ovo sa onim kozim kačenjem sa Grbovićem Grbović zato što to je baš ono to se sad je baš baba s kojim žiluk baš je sad je spala na nivo, baba sad je spala na nivo lika iz Pavićeve serije e ma ne ovo sve što je radila je to ono, je divo onog glumca kog su okačili iz predstave i rekli, a u novinama piše evo ga kako pije, pogledajte šta on je alkoholičar, to ste iz predstave. To je cijepa zastavu. Da, cijepa zastavu. To je prelepo, znači, to je lepota tog, kako ti kažem, to je fora, znači ti, pošto hoćeš da se družiš sa naprednjacima, postaćeš naprednjaka svinja. Postaćeš, bre, naravno. Postaćeš svinja do kraja, to je kao iz u farmi. Nećeš ti popriti jabu, nećeš popriti gajbu, nego ćeš se u crvjeti. Naravno, tako je. Tako je. A i treba to da se desi, treba se desi. Ti kada se to jezivo. Ti kada u džak govana sipaš malo čokolade, to je ništa, ali kada u puno čokolade sipaš jedno govno, čokolada više nije jestiva. Jednostavno, isto te to, znaš, ono punči govno. Ako preliješ ono, ako preliješ, ne znam, ono, govno punče, ne biti ništa. Ako, malo, ako činiš punče, ubaciš jedno malo govance, opet si sjebao ceo punč. I to ti tako funkcioniš, uvatio si se u loše kolo. I kada pogledaš da ona jednostavno, ali super što sad to polako prestaje, ona je dugo vremena mogla da bude to kao intelektualno krilo toga, kreativno. Pa kaj, odme, sad je postala Đuka Bizon preko noći. Sad je Đuka Bizon. Noći, sad, je Đuka Bizon. Da. Sad je stigla do toga običnog tipa, da, do tog tabloidnog, najjadnijeg tipa. Pogledajte. Ko to radi? Pogledajte njega golog fotografa. Da. Ko to radi? Jel ovo intelektualac? Da. Pa jeste intelektualac. Pa intelektualci ako treba ono prave avangardne, pa to bi ti trebalo da znaš, ali super, super što se sad, sad si stvarno zaboravila. Ne, više se ne obraćaš krugu dvojke. Zaboravila. Tako jer je. Si dugo vremena jela ta govna i sada jednostavno to ti sada ispada iz usta kad pričaš. I to je baš kao kod Orvela. Više se nije znalo ko je svinja, a ko je čovjek u životinjskoj farmi. I to je prelepo, jednostavno, zato što ima neku vrstu poetske pravde. I dokazuje se ono nešto tako, ono kao, sve što smo čitali vekovim u literaturi se obistinjuje. I kao, dokle god si ti si prvo si, tačno taj njen razvojni put u kurac, ono, ide u tačno što ono kao, kreneš tom nekom kao linijom, onda u jednom trenutku znaš da ona zna bolje, ali namjerno. Krene u intelektualno nepoštenje, znači tako zna je. Dobro kako treba da udara. Pa to će sumariće na kraju. Pa kao kad meni sad, kao kad, ti je znaš, put, kao, to je taj put. Kao kada si dvostruki agent, pa kada, zašto te plaća druga strana? Zato što druga strana zna da ti dobro poznaješ, da ćeš najbolje upropastiti tvoje saborce time što si kao oni, ti imaš te svetonazore. Sad kad treba, znaš kao, kada treba da se okreneš protiv njih, ti ćeš to raditi najbolje. Zašto znaš tačno koje intelektualne nepoštenje treba da iskažeš gde, da bi to najviše bolelo i da bi ovu drugu stranu, koja svakako ne razume stranu koju ti treba da oblatiš, još bolje ubedio da je to, znaš. E, a ona je sada to radila dugo vremena, tipa znala gde treba da ubada.
A sad je, sad je, sad je baš gubljenje kompasa. Sad je baš bilo varijanta, ono kao, skino se go, a i to mi je neki intelektualac. To je baš ono, to je happy nivo. To je nivo informer. To je nivo s nama, kod jedan, da gostuje kod Jovan Jeremić. Znaš ti, mislim, tačno mogu da zamislim godinu dana i bude, da i gostuju kod Jovan Jeremić i da kaže, šta, treba da kao, kao treba budem elitista da ne gostujem, kao, ja poštujem ju kao ženu. Dosta je bilo mizoginih izjava o Jovan Jeremić. Znaš, tako, ali kažem ti, mislim dobre, da se prešla granicu. Ne vjerujem ja da će se ona snaći u tome, no, uvijek, ali, otrezniće, ali se, jest, otrezniće se pa će brže Ali ovo jeste ipak, mislim, ono, do sada nije išla ovako jadno. Kažem ti, to je lepota da. Govnatanja, jer ono da. Kao ako si u govnima, kata će ti upasti i usta, i uši, i u nos. U čoveče, 9 i 12 minuta, a mi još u političkom satu dale. Politički sat, još, još traje. Da, da. Ko ćemo bre da krvarimo iz ušiju, imam baš grozno danas, imam baš težinčinu. No, znam, bit će prostora. Ovaj objavljena knjiga o čuvenom reditelju i začetniku francuskog novog talasa, ovaj o Jean-Luc Godaru. Jean-Luc Godaru. A koji drugi? Jean-Luc Godard najpoznatiji. Glodur, Glodur. Jean-Luc Godard najpoznatiji pacov reditelj. Hteo sam nešto drugo da te pitam. Vezano one priča vezana za sneakers i za venasti sneakers. Da li pravi treći sat? Da li to zaipa da li teško ćemo imati vremena za treći sat s obzirom da, nakon krvarenja iz ušiju ćemo ovaj baš grozno, ima baš teško krvarenje iz ušiju. Da, nego sam tijela da te pitam, ovi, da li je to sve neko izmislio ili zaista došlo do... Ti kažem, to je jedna od onih stvari kao otkazivanje pepele tvora, razumiješ? To, kao, to se nije desilo, to se nije desilo, to tako dobro zvuči kao... Da li je što stiglo do kompanije, to sam tijela da pitam. Pa stiglo je kao trač, razumiješ, da, neko je odvalio, a to je jedno tih, mislim, ja sam apsolutno ubeđen da te sve... Pazi, pošto je ta vokština takva kakva jeste, ona je sad jako pogodna za desničarske false flag trolove, razumeš? Pa da, ti možeš... i dobro za skretanje pažnje. Dobro za skretanje pažnje. Da, da, da. Ja mislim da većina tih nakaradnih inicijativa koje su ono kao samo smešne, koje služe, ljudi kažu, joj, ubi nas politička korektnost, da to zapravo izmišljaju desničari koji troluju kao, kapiraš? Da. Ne kažem da im ovi nisu ostavili mesa. Ali te gluposti neke, to apsolutno, znaš, to ne izmišlja osoba koja je zaista u tom fazonu, nego to rade ti neki onako malo pametniji, malo promućurniji ti pepele tvor mizantropi i onda naprave neku glupost koja zvuči kao ne znam šta i onda to se zaista upeca neki broj kretena takvih tih social justice warriorsa i onda to dobije jedan, to u svom trećem krugu dobije jedan potpuni onako kako ti kažem ne znaš ni odakle ni šta je i onda to bude kao s tim što ovo je jedna od stvari koja samo služi da bi bila reklama za sneakers, mislim jedna neozbiljna reklama za sneakers. Nedelju dana se pusti kao ono kako se otvara ove, kako se otvara Manchmelo? Mislim, najveća reklama za ono Manchmelo ikada koja je bila. Znaš, onaj kao, kad je otkrio čovjek kako se otvara kutija Manchmelo, niko o tome nije razmišljao nikad. Nikad nije otvarao poklopac. A dobro, to je druga vrsta, to je smisla kineska kompanija za potrebe. Pa dobra kampanja, pa i ovo je neko smislio. Ne, ovo ja mislim, ne, ovo je bila jedna od onih stvari prilično, sam siguran da ovo nije Snickers naručio. Da. To je jedna od onih gluposti koja potegne tako s tih nekim 4chanove gluptih gde se okupljaju ti. Ajde, prvo jedno pitanje. I onda, samo kažem ljudima koji ne znaju. Radi se o tome da su, ove, da je krenula je priča o tome da će Snickers kompanija Snickers zbog pritisaka feministkinja. A to, Tomas, po tome vidiš da je lupetanje. To je glupetanje. Znači, ti znaš da to jednostavno nije moguće. Navodno, Snickers, ova tekstura Snickersa, štanglice podsjeća na venas pekurat, penas, penis, koji je, zato što je manji. Kao to je, velik. Ali ne, ima rekli smo, postoji ta zajebancija. Snickers je manji, dakle penis. Ide zajebancija, a Jumbo Snickers? Jumbo Snickers, Jumbo Snickers, to mi drugo, to nema. A Snickers tekstura tih čokolade koje pravi Mars kompanija. Ja sam moram nešto te pitam. Jesi ti ikad video teksturu Snickersa? Ne zbog toga što ne jedeš, nego brati, izvučeš ono koliko ali sve, zagrizeš. Mislim da i Mars i ovaj, kako se zove. A izvučeš koliko zagrizeš? Da, ne ogoljavaš. Ja bi mi sad neko pitao da mi zemljava dolara kakve teksture Snickers, nemam pojma, ono. Pa, u papiru mi je. Pa, da, izvučem pravo. Vrh i pojedem, ja, pa izvučem sledeću. Ali to je toliko da mi ne umestim prste. Hoću da kažem, to je toliko, znaš, jako da, lako, da, to je jako lako započeti. Ti kad grizeš Snickersa velikog masivnog venastog, da ga izvučeš malo ili izvučeš cijelog. Nije toliko lako započeti tu laž kao tipa, evo šta u Americi feministkinje čime se bave. Da, da, ti to služi, to u stvari služi za ono kao da bi ljudi rekli, bože, kakve glupače, bože, znaš kao u kom sve to veze, ovo nije tema. Naravno nije tema i nije ni bila. Nije ni bila, da. To, znači, ja smem da se kladim u ne znam šta, da je to desničarsko trolovanje. Uglavnom na kraju to je ispala super reklama za Snickers, jer je bio brzo hashtag trending Dick Vane Snickers. Ostaće, da, i ostaće. I onda su ovi javili kompanije Snickers dobre vesti kao, naravno da ne peglamo Snickers, ostaće kao. A neko je u Photoshopu, onda kad je diskusija krenula napravila poravnani Snickers, kao, zar je ovo budućnost, ubiće nas politička korektnost, razumiješ, bude neka vrsta
znaš, on satire na satiri, onda to bude da. Ono jebiga. No, reklama, bude da. Reklama. Na kraju, na kraju, ali su, znaš kao, jako je dobro što na kraju to bude ovaj komercijalizovan. Mislim, nije dobro, nego nevjerovatno kako uvek bude. Dobro u smislu kao nevjerovatno. Znači, ja ste mogućnosti teorije zavere mnogo. Mislim, da. U glavama nas, ljudi koji živimo u teorije zavere. Bounty Snickers, najbolje čokoladice, Twix, Suv, a Mars previše mekan. Meni su najbolji Twix i Mars. Ja ne volim Twix, nisam najviše. Ne volim Twix? Nisam. Ja ne volim Snickers, ja ne volim Kikiriki u Njučinu. Ja neću Kikiriki, volim da jedem samo kao Kikiriki. Od sve tri, od sve tri te čokoladice neću nijednu kupiti. Nic Snickers, ako imaš u ponudi samo te tri. Kad bi morao da biram, verovatno bi uzao Mars. Mars najbolji. Da, Mars, Mars je šećerna bolest u jednu štangu. Mars bi uzao najverovatnije. Ja mislim, jedan Mars ima koliko? 26 milijardi kalorija, ili tako? Ne znam, ima u sebi. On je pola ove, karamela, meka na pola. Koliko smo mlađo, mi želeli te čokolade kad smo bili klinici. Sećaš prepodne na subotu, kad idu na trećem kanalu, kad na trećem kanalu ide onaj DJ Cat Morning Show, onda kako se prave te čokolade. Slušimo ovo jadnost. Pa kad ide onaj deo s karamelom dok liže po onom. Ja sam prvi put Mars jeo 1984. 85. lažem. Ne, izvini, nije. Lažem, četvrti razred sam zapravo bio, 88. O, materi, pa ja sam prvi put, prvi put sam probao Mars 1988. na ekskurziji u Subotici. Debeli Milan je dobio iz inostranstva i on je tu meni, ja sam prvi put vidio tu čokoladu. Znaš kako sam bio? Znaš kako sam Mima Karadžić bio u tri karte za Hollywood? Jedem, znači, jedem i kažem, ne mogu, ništa slađe u životu nisam stavio. Ništa u životu usta nisam stavio. Ti šta je ovo, jel moguće? Znaš gde sam ja prvi put jeo? Znači, sreće Nova 1990. Takav oblik je bio Kandit Osijek, koje ono nešto, ono, one, kako su se zvale one? One Pera Petlić i... Ne, Pera Petlić. Kandit su bili Rum. Ne, bile su one, ne, kockaste, ona je bila... Ove, kako su se zvali? Kada je bio Rum i... Da, ali bili su oni, ima ih i sad u prodaju. Da, ali mislim nisu imali neka super imena kao što... Pionir se bar potrudio da budu Pera Petlić, Rum, Štanglica i ne znam što. Socko bili. Socko, da. Ali ja se sećam isto, Paketić... Ovo je prvi put ozbiljna čokolada. Moj bogati i uspešni rođak Miša koji držao Canon M je pravio kao za sve nas koji smo tu tako kao, kako se to kaže, rođaci, prijatelji, ono, deca, prijatelja, radnje, znaš što se napravio. Manje uspešni. Bio napravio, manje uspešni napravio, bio nekog Deda Mraza nam je bio napravio sa paketićima. Mator je unutra bila te čokolade. To je 89 na 90. Ja sam mislio ću umreti, mlađe. Kako sam dobio da jedem svoj Snickers i svoj Mars. Ali sećam se da smo dobili, da paketiću bio od svih tih čokolada po jedna. I Milky Way. Najmanje sam volao Milky Way. Ja sam volao Milky Way Bounty. Mogu da biram. Milky Way Bounty. Bounty je odličan. Bounty je odličan. Ja volim kokos. Reci svu razliku na svijetu između kokos, dvodog pionir i Valentin. A da, ma to mislim. Stvarno, ono kao... Znači je Kesten, ne uzimam taj kokos pionir. Kesten mi je dobar. Onda 90-ih je povremeno neko znao da iz Mađarske to donese. Ali pravi, tek posle ovaj demokratski promjena je kod nas u prodavnici bilo da se kupi. Znači, pojavili se su isto vrijeme razne žvake bez šećera, te Stimorol, Orbit, Brooklyn. Pojavila one Željko Mitrović. Da, da, Stimorol, ali onda, onda se negdje tamo... Nije Stimorol, kako se zvali? To je bilo posle 2000. Ne, ne, pre njegove imao ono firmu. Imao žvake njegove? Da, imao neke žvake. Pa bile su Brooklyn žvake, to isto on pravio. Da su Brooklyn? Stimorol su isto bile njegove. Da. A bile su i one neke... On je trebao da kao da pegla Orbit. Da, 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 da. Ali kad se kto posle demokratski je promjena kad se na trafikama mogu počemo mogu ovaj kupiti kad počeo se pojavljuje da neću ne sećam se tog sećam se prvog a se sećaš se reklame kad smo bili klinci samo da su kao Twix gorilini prsti da gorila ovako pokazuje ne volim Twix ne volim Twix su pušim poješću god lajko toga neću ja sam se toga jako više volim onaj Kit Kat iskreno ako mogu da bijem ja ne znaš što ima unutra jebenu oblaku aj Twix ima unutra Twix ima lep keks a ima onaj isto keks suvi davi me Twix do ga jedem kažem lepši oblat malo mi je ono Sava Savanović davi evo te do ga jedeš ali mogu ti kažem da si ja brzo zasjetio toga znači bukvalno treba mi je manje dve godine me je držalo mislim vidi ovako ja ne znam šta je razlog mislim uopšte ne mogu da procenim. Da li, mislim da je samo razlog kad da ti se ne, da li se nečeg zasjetiš ili ne količina kojeg ćeš imati u nekom trenutku. Pa, to stvara. Ne, mogu ti kažem, nisam nikad ja toga nisam imao puno odjednom, na primjer, kao... Da ti nije, ali ti nije ti neki jako loš slatkiš, dobra asocijacija, neko pa ga voliš da ga pojedeš, ili imaš tu opciju? Ne znam kako se kotira u konditorskom smislu, recimo ja se uvek, kao od jeftinih slatkiša, koji, koji ti je najlepši? Medela štrudla, odnosno, znaš da se ponovo počeo je Lasta Čapljena da praviš štrudle, to su one koje Medela imitira. Pa su dobre. Nisam još probao. Ali kažu da će biti uskoro i kod nas da se kupi. Znači, Lasta Čapljena se vratila u ovaj štrudla biznis.
Kažem, ja sam se zasipio. To, recimo, to spada u jeftin slatkiš, a ja ga da. Jako volim. Frondi i Goldi, ja sam se zasipio na jedno jedenje, a mislio sam da mi jako nedostaje. Mislio sam da mi nedostaje. To je za mene substitut slatkiš. Kao nema ništa bolje. Baba se zajebala. A imitacija ovog, imitacija Tompusa, nema izvesti. Kad smo bili klinici, pa zbog toga smo to i uzimali. Kao nisi glumio da pušiš Tompus. Pa nisam, a nisam, imao sam ove prave žvake cigare za glumljenje. A pa dobro, žvake cigare, drugi žvake cigare. Žvake cigare su bila odvratne, nisi mogu nikud ih oguliš. Jeftin, slatki, to je bilo da ga baš jako, ja jako volim žele. Ne, da. Če meni ovi citro, kad mi kupiš umre od sreće. Da, da ja ne, ja volim ovaj... Volim žele jako, to, su, to baš spada u najjeftinije slatkiše. Da žele jes, bulja, da. A ja ga volim. Ratluk volim. E, to mrzim. Ne? A? Ju, ratluk mi je, ratluk mi je baš... Dobar ratluk. Ju, ratluk ali ne ruža. Nego bah, nego ratluk za bah. Ne voliš stvarno. Znači uđeš, šetaš po Istanbulu, vidiš te tako ono te ono. E, nisam probao ni jedan. Ratluk, jesam. Ja da je preteran. Ne, odvratan je. Ali sam uvijek odvratan. Svi su mi odvratan. Ali sam u fazonu kao, koliko ovo lepo izgleda, daj kao, znaš, kao when in Rome, da. Dajte mi. Onda kao, koji se kurac okupuje, tako ono, gledam nekom, prvom klošaru da uvalim, ono, kao, izvolite ratluk. Ono. Ove, daj nam jednu pesmu pa idemo. Pozivaju se majstori, stolari, stakloresci, zidari, bravari, limari, tesari, moleri, tapetari, elektroinstalateri, bez obzira na godine starosti. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Devet je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. But tonight we get... Even. Dobaš pištolj. Da. Pistol snare. Pistol snare. Ja, mlađo, kad se setim slušanja ovog kastofona u kvartu. Da. Mile Tomić Mafija donese kasetofon. Ja donesem kasetu i svima lepo. Da. Neko treći donese baterije. Sjećam se jednog lokalnog gripca pokoji. Sada koji je ovaj, koji je vole stalno da kaže Cup Killer. Cup Killer. Ko je to bilo loženje? Znaš da, ono, koje to bilo loženje? To loženje se ne može zamisliti, ja mislim. Da. Intenzitet tog loženja a ne može... A dok je govorio, je pokazivao ukrivo pucanje. Ukrivo, zato što to više boli. Ja više boli. Znaš da mafija puca ukrivo, spišta, zato što to više boli. A, čovječe, projektovali smo pet care centar za film u Marsu, gradu Uljanovsku, Rusiji, u sklopu fabrike hrane za životinje. Osnovni sastanci su bili na... u fabrici čokolade. Radnici imaju prodavnicu koje mogu da kupe produkciju Marsa sve ono, po cenama proizvodnje, ali ne više od $50 nedeljno. A za te pare možeš da izneseš brat bratu 6 kila raznih Marsova, M&M-ova i ostalog. To je, mislim, put u... Diabetes. Ovaj... Dracula, Dracula... pa kaže ovako... odvrni mlađi od neka drnda u crvenom. Trik se nekad zvao Raider, još se sjećam da su neke reklame između njega, između crtačina Super Channel u subotom ujutru, išao je pre program trećeg kanala Raider Two Fingers Sweep Hunger. Sunce ti jebem, ali sam mator, kaže drug Paja. Žvake koje još niste pomenuli iz te epohe su Dirol. Dirol. Ana Pendić, vremenska prognoza. Pa onda kaže ovako, ovaj... prvi put sam kupio Snickers i Raider u Arkanovom free shopu na Zvezdinom stadionu 89. Bondi su 95, tako zvali. A ne, bile su, su čokoladice. Bondi su bile žvake. Žvake a čokoladice koje je pravio Kandita, nismo mogli se setimo, su bile super, super i Mond. Pa da, super crispy, super skaramel. Mond je bio, ja mislim, da. Samo jedan, a super ima razne ukuse. Super crispy, da, super različiti ukusi su bile. Mond, kako je dobro, čovječe. Super je dobro izgledala, mislim, bio dobar ovaj font. Ana Pendić i Šlajfenzi na vremensku prognozu. Za Šlajfenzi ćeš ići u zatvor. Znači ono. U Škotskoj imate Deep Fried Mars Bar. Pojedeš to i sam nazoveš hitno otprilike. Dačka i ja smo na istoj liniji. Revolucija mora biti nasilna i kikiriki se ne stavlja ni u što. Kaže, ja sam od Miše Kanona kupio svoj prvi DSLR Canon 20D. 20D. Canon je bio takva Canon firma. Canon 20D je tako dobro. Canon je naravno i dalje firma, ali znači govorimo o fotoradnji, Canon nema moga rođaka Miše. To je bilo, kako sam bio ponosan što mi je to rođak, što ja tamo kao mogu da uđem pa da idem iza one. Idi bre. Plus, što je, znači on bio mega veliki car da je ovaj, mi smo tamo kod njega u onom super foto studiju sa onim, znaš kako on ima tamo, tad ima, on ima tad najbolje one kao kompjutere, gdje se tamo naučio Photoshop, da. Tako, naučio tamo se vidio Photoshop 1, ono kako kad izašao, pa to kao manipulacija fotkama, sve, dizajn, trte mrte, tamo smo mi pravili pripreme za naše fanzine. Znam, to je bilo dobro, čovječ, ono, vi ste radili uklanjanje neželjenih članova porodice. I to smo, radio sam jako njega i ono, ježovao sam, ježovao sam i tekako, ja sam baš lepe pare zarađivao tamo na ovaj, kako se zove,
dođeš pa radiš ove retuširanje maturskih fotki. To je super, on. Super posao. Brzo naučiš da radiš, samo cepaš, tapa, tapa, tapa. A još, još to bilo vreme kad se, kad se kao malo više mora truditi. Danas ono maturski su baš Dejan Milićević, ono oči plivaju, ono u beloj pozadini. Bela pozadina. Kad smo se trudili da danas kao da skineš ljudi, da skineš klincima akne, podočnjake i ostale pizdarije, a da izgleda peške, dobro. Moraš peške to da radiš. Pa da, nije, nije, nije bio filter, da, da, aj, peške, filter, znaš kako je to, znači koliko sam voleo tu, a koliko je jednostavno, b, lepo i prirodno uraditi retuš ovaj, fotke sa, sa baš, baš lako možda naučiš, a posle samo upadneš u kompenciju. Pa kažem, ali moraš da ipak naučiš nešto, znaš, ono, moraš, sada, moraš, je, naravno, moraš, sada otvoriš moraš, i pri jedan pritisak na ono... Moraš, filter. S tim što mislim da to retuširanje fotke, baš stvarno na, nauči neko bez trunke, ono, kako da kažem, nekakvog ono, ilustratorskog mm. i dizajnerskog i uopšte likovnog, ono, baš je mehanika, ono, čisto. Čisto. Tako da, sad se baš lepo podsjetio na, na, na taj period. Ove, Srbljanički odavno na tamnoj strani jebi ga kad ti jednom nađu koks ili budeš s njima ili te razvukuju jer su ti našli uglavnom ja bi i dalje vukao s njom da mogu, znam da sam bolestan ali šta da radim, volim intelektualno nadrkani stav dotične ne, sve plus koks, šta ćeš više sve kažu naši izopačeni slušalci ne razumemo mi to sve, to mi to sve razumemo tako da, što je strano to... nije mi ljudsko no, no, no. a ove, sad ćete diskrviti iz ušiju i ne znam da će stići ne, nećemo ništa drugo stići, samo Curving from earring. And then straight to jet set. Dobar dan. Ja sam najmenica. Radit ću sve. Kopati vinograde, prati vunu, žeti. Ajde, ulazi. Alarm. Alarm. Sa mlađim i Daškom. Od drug bio i Joel. Pre njega smo slušali. Ja prije toga The Jam. Jam i ovaj... Moj nap. Znači, kako, bre, kako taj polar napravio tu pesmu? 21 godina kada to napravio. Ne kako znam, napraviš takvu pesmu? Tu mat, kako napraviš takvu maturu crnačku pesmu? Tamo on up, njegova pesma. Da, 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 da. Da. Ili je tu uz neku obradu. Meni to zvuči kao neki... To su neki singlovi soul, iz, iz Gift, iz posljednjih ovaj, posljednji albuma. To je prelazak između Jam u Style Council, koji tako izvuči. Na ovaj, do Trans Global Express i to. Mislim, to je, mislim, kako tako? Kako je tako, kako tako napravi maturu crnačku pesmu? Beli ne, dječak iz, iz kako Sarija. Kako god, mislim, me, mega talento. Beli dječak iz Sarija. Ove, da bi malo poruka, još par interesantnih na ovu tijemu. Niste dugo pustili meni sredice priče, na primjer, pustite Distant Colors. Zbog takvih retuširanja moja maturska slika izgledala kao da sam izujedala pčele. 2006. samo udare blur u Coral Photo Paint, pa šta ispadne da me Daško retuširao, bila bi kako treba, sigurno sam. Juče išli prvi put brzim vozom Beograd Novi Sad, vodili klinca, njegovo raspoloženje bilo daleko od Daškovog, ono kad je Toma Mone govorio iz Daška, više bio nešto na salici viko kuracu od 200 na sat. Ovaj, slušaj ovo, 95. godina, ja četvrti razred. U moje odjeljenje je došao dečak kome je kum bio tadašnji Miloševićev ministar turizma, recimo. Njegovi su između ostalog držali kafić na Ofkinom stadionu, gde je on slavio jedan od rođendana. Na rođendanima za posluženje ono što se meni činilo kao neograničene količine bravo sokova u limenci, sve moguće čokoladice koje ste sad pričali, naručivale su se pice, sendviči, kolači pored torte, a mi jadna deca želji svega, mislim da svako od nas pije u isto vrijeme po tri limenke bravo soka, iako nisu bili nešto ali smo bili željeni. Ma željen si, to kad si klinac, ona sve, sve bi voleo. Ovo je bre čoveče. Ove, čekaj, neko sam simpatičan, kaže, moj pokojni drugar je dobio od svoje keve iz Austrije male čokoladice ma, svih Marsova, Bountya, Milky Way, a to smo jeli dok nam se nesu. Ne, ovaj kako se zove, ne smuči. A ja to je Curtis Mayfield. Mo napio. A ja Curtis Mayfield, pa ja ti. A nema veze, nema veze. Kažem ti, ceo taj Gift suči. Album, da, da, ova stvar može ali ceo taj Gift album je jednostavno ma, kao matorački. Ne, ali ovo je 60 standard. Jeste 60 standard, pravo si. Ali, ali kažem, ne, nema, nema, nema govora da taj, kažem ti, to, ta, ta zadnji album Jema i prvi album Style Council. To je kao da pravi čovek koji ima bar 40-50 godina, a ne klina su radni zlatni. Slažem se, čovek je mega talent. I ovo je, mislim, tako kako je sklopljeno. Ajmo puštati muziki, malo krvariti za uši. Sad se bude jako nepredno. Idemo u jet set, mislim. Idemo, idemo od jedna od onih stvari koja je kao tipa, kako smete ovako nešto. Sad ste ovaj deo novog, ne, novog ovaj, srpskog folklora, znači, herojs košara, herojs košara, tematika odlična za eksploataciju nacionalističke svrhe, teški audiovizualni trash i ovaj gospođa Zečević Branka. On je već dobio krst. Ivangrad, znači ovo su srpski nacionalisti sa severa Crne Gore, u prevodu najgori četnici. Pogledaj. Jako mi je strašno. Pogledaj, već... pogledaj, znači, znači malo ćemo, malo ćemo više da pričamo. Ovo je pesma zapravo o, o, o čoveku koji je poginuo ovo je pri, na obranići. Ovo je priča o Peđi da. Leovcu. Jednom, da, da. Od, jednom od sto vojnika. Vojnika i regruta koji su poginuli na karauli Košare 99. Ponavljam, potpuno potpuno besmisleno i bezobrazno žrtvovani u okviru kampanje Ne gine se dovoljno. Da.
Ono što je jako važno da je to, mislim, to je novi nacionalni mit koji je počeo se plasira zajedno sa dolaskom naprednjaka, koji je drecu diskopa. Sa drecu, sa kolom dolaskom, da, da, na, na... Ovdje je važniji spot. Estetika, da, znači, estetika je ta, o čemu se radi? Ovo je toliki trash. Ovo je toliki trash. Meni je toliko žao, ja ne znam da li imamo slučaj. Ne, ovo, ovo je jako užas. Ovo je stvarno eksploatacija. Ovo je veličanje uzaludne smrti. Tako, ovo je, znači, eksploatacija ovi, jedne lične tragedije. Eksploatacija. Tako je, tako je. To je, znači, to je užas. Mene samo zanima da li će se, i da li se desilo i da li će se desiti da ovaj, neko od tih porica konačno tuži državu za te košare. Znači, da im, umjesto da im ispostave račun nekoliko trilijardi dinara, dolara, čega god, oni su prihvatili taj mit koji im je država nagurala za njih 10 godina. Taj mit je jako neophodan, zašto? Zato što je ovaj, kod kosovskog boja prošlo jako, jako, jako puno godina. Bilo je potrebno nešto novo što će mladim generacijama doneti nešto opipljivije, vidljivije i povezanije. A sad ćemo, sad upravo su... to što si rekao, da, u cilju toga, svi ovi nemušti spotovi, pazi, ovo je najluđe što su ovo sve kao neke nezavisne produkcije. Mislim, iz ovog svega meni vonja Mitropolija tamo u Crnoj Gori, ovaj, kako da, se zove, da, ovaj ex filozofije. Ovo je pesmu pokušavali da opravdaju, mislim, vidiš, znači, žrtvu ovog čoveka. Znači, ti vidiš da su ovo neki, ovo su neki, znači, ekipa ekstremnih desničara koji se igra rata i koji su sad tako usimljeni. Super što svi imaju ove autentične uniforme iz tog perioda. I sad šta je fora? Fora je što oni, znači taj patos to kao ono tipa Borucije kad je poginuo ono krst koji mu je dao njegov deda Solunac, znaš. Ne, ono što je važnije, ono što je važnije od ovog što si ti rekao, identifikovanje, šta rade? Svi ovi spotovi imaju to veličanje siromaštva, ogromno. Sjeća smo gledali već dva ovakva spota, gdje su tu uvijek neke neozidane kuće u pizdi materini, gdje ono kao fazonu kao da se pojača taj nacionalni moment u kojem smo mi pričali, tipa siromaštvo jednako nacionalni identitet, jednako šta drugo da radi siromašan čovjek koji ništa od života ni vidio, nego da pogine. Ima šta bolje. Da poginem pa da se ženim. I sad ono, to su jednostavno, a prave tako stvari. Pogine za veće ono dogovorene, mislim, ono... Ovo ti je neka vrsta etabliranja, ovo je neka vrsta etabliranja te nakaradne estetike, u svakom smislu. Znači, nove, te gadne jupov srpske... Priprema novi generacije za topovsko meso. Znači, te gadne srpski nacionalizam crkve, te ono, gipsane crkve sa ono, jupov prekrečene, te, znači, apsolutno, što je najluđe, u periodu kada je se ovo desilo, u odnosu na period kada je ovaj spot sniman, ti imaš jednu vrstu samo blage korekcije izgleda tog siromaštva. Da. I više koliko ima ovih ne, ali ovo imaš milion, ako znaš ono ovakvih, mislim, ja sam mislio da smo mi ovo već pustili, znaš. Ne, ovih pesama imaš milion. Da, ali to, da. To, tako, to zapevanje. Koliko je, znaš ono, koliko je to jednostavno, koja je to laž? Pa naravno, koja je to prevara? Je tu jako znaš, strašno. Ti zarozani ljudi, onako neka šumska vila, to mešanje slovenske mitologije, boja na Kosovu, neokrećene kuće. Ona je dale Kosovka devojka. Kosovka devojka, to neokrećena treba, kuća, da. Razumeš, ono kao oni ti ono namešta iz Prvog svjetskog rata, brkata, baba. I njemu na kraju ocu ostaje samo, jel, religija, kao spas. Samo, I kao spas, spas ostaje krst. Krst. I za toga je ostao krst. I to vam je nešto, otprilike, to vam je, život može da vam vidi. Život vam je, to bi, Billy Bragg ima prelepu, Billy Bragg ima prelepu pesmu koja se zove Between the Wars. I kad kaže bukvalno tome o pesmi, kao, šta može radničko dete? On jedino kao mrtav, o tome se radi. Šta može radničko dete? Ovoj državi je neophodno. Ti si rudar, ti si ne znam kao, ti živiš svoj život između ratova. Tvoj trenutak dolazi u ratu. Ono gdje ćeš možda, kao, ono za šta ti zapravo šta ti podvaljeno kao vrhunac života, to je smrt. Vrhunac života je smrt. A ne bilo kakva smrt. Nego smrt za naciju, veru i ostalo. Tako je. Pogotovo što ne treba uopšte da propituješ kada ti šaljem u smrt da li to ima smisla, da li je to zapravo to što smo ti rekli. I onda kad pogledaš u stvari, ovo je teški, ovo je dverizam teški, razumiješ? Yes. Ovo nije indukovao režim, ovo režim samo perpetuira. Ali u principu početak toga je nešto još desnije, ali ne možemo da se pravimo blesavi i da kažemo da to zapravo sve, ovaj, kako bi rekao, sve je to isti narativ, samo što konkretno ovo je ipak iz produkcije Vučić u pederu. Da, zato što nije Vučić dovoljno desno. Nije. Ali meni je stvarno fascinantna ta estetika i ti to neki, kako bi to nazvao, to je kao neki... Ne može, moraš, mi bez... Znači, mi bez iPhone kusturica
po dizajnu slike, razumeš to? Skup, to je skupa produkcija, ne se tome, nije ali to skupa produkcija mlađa. Pa pogledaj malo bolje. Pa dobro, mislim, dosta je. Dobro, ne, ne, pogotovo što to su pravi, znači u spotu glume pravi četnici sa Severa Crne Gore da. Koji imaju te uniforme kod kuće. I čekaju, pa, dobro, i čekaju da ih Srbija pozove da opet to obuku, nije tako, da opet, da, ali ova žena je ono se pripremila za taj kako se zove, taj spot je koštao. Nije to samo tako, mislim, ne trebalo je tamo. Koštao je, ali mislim koštao je koja jedna epizoda prvog servisa. Ne, A veruješ, na košta. Ne, ne košta ništa. Ima tu i pucanja, ima nije, tu nema ono... pravog pucanja. Pogledaj malo, nema, ima, sve nema pucanja. Da, oni da. Pucaju kod ta ovaj ta onaj. Dobro, mislim treba neko obući našminkati tu ženu I pripremiti za snimanje, mislim to izlazi ekipa. Kažem, ovo nije skupo. Ono... Ovo je jako ovaj cost benefit ogroman. Znači da, to koliko da. Košta, koliko će to zatrovati mladih umova. To je poenta priče. To je prelepo. To je poenta. To je slavljenje smrti to je, kao to je jedna čaša ovaj cinkalija u centralni kolektor vodovoda. Da, da, da se Ume, da, to je, to mi je, to jako mi je otrovno pravo mesto bačeno. Da, da. Ajmo jet set. Ajmo. Jet set. Jet set. Jet set. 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 Kako bih volao da u narednom periodu neko od porodice tih momaka kaže, znaš šta, ono, to ne zastareva. Podižemo tužbu protiv i tražimo odštetu za to što je ovo, znači manite me na, da su nam deca heroji, znači manite me, ne, neću progutati to, nego hoću pravdu. Da, hoću pravdu. Da, a ono mami svoje praviti heroje, meni je, znači, ono, znači, tu su, kad pogledaš sastav tih ljudi koji su poginuli, tu je bilo, recimo, ovaj konkretno, ovaj momak o kom je pesma, on je bio već kao vojno lice, završio akademiju to. Mm-hmm. Tamo je izginuo, bio čovječ na odsluženju vojnog roka. Da, jezivo, da, jezivo. Da, ludim u jet set, Cardi B kaže, ja sam Jugoslovenka. Ja sam Jugoslovenka. Oči su joj more, bajkalska, kaže ova Cardi B. Meni je, ono, baš mi ona mi je onako... Slatkice, kaže a ovako. A nije mlađo kad staviš, kad se pomere kaže, i kada priča. Jesi li ti devojko, jesi ti crnkinja, pitao, kaže, ne, ja sam Irkinja I Jugoslovenka. Cardi B je dobra na fotkama, ali kad se počne se pomere I da govori, onda ti bude žao. A zašto? Tako nešto ne, priča. Ne, nisam čuo nikada. Ono, malo, onako, kako priča. Malo, baš... Jugoslovenski, možda je priča jugoslovenski. Možda je priča, zato da, ne čuo, da, da. Kao u onome, kao u ljudi mački. E, da, kao ovaj, dobri kralj Jovan, čuveni srpski, iz ljudi mačke, je uvijek bio zabavan. Ezra Miller ponovo uhapšen zbog napada na Havajima, samo za nekoliko nedelja nakon prvog hašlja, ne znam. Udriš 26-godišnju ženu u čelo, prethodno je nakon što je uhapšen optužen za nasilno ponašanje uznemiravanje platio kauci. To je neki mladi punker problematični, nema pojma. Joj, je lud, kažeš ti meni. Hank se 1988. Godine venčao u pravoslavnoj crkvi u kojoj je njegova supruga Rita Wilson krštena. Dobre. Tako da eto. Ej, I, vidi rastu što je restriktivni roditelj. Šta radi? Kaže, čerki, neću dati da se drogira. Pa dobro, zna on šta to znači. Ovo je posao donosti kući, rasta majku mu si lud. Ovaj Stefan Đurić rasta se kaje posle kućnog pritvora I poročnog života. Slušaj, imam novu lošu naviku, to su cigare, ali to ću se truditi da izbacim, pošto ih nikad pre nisam konzumirao, počeo da puši tompuse. Evo, uhapšen je u oktobru 2020. Našli su 5 grama marihuane, a potom nađen I skank, a potom nađen I kokain. Moja ćerka zna istinu, rekao je sve da znači grešio sam, znači... A sad je na pravi put. Sad sam na pravom putu. Ja ima će se u nedelju kucu, Boga. Da imamo kosu, samo dale, neće on je Jugoslaven. Misliš, nadam. Kosu dale, prijatelju moj, molim te mi reci, ko su holivudske zvezde, a koji su pravoslavci? To je nama najvažnije. Tom Hanks? Slušaj, ja imat će se u nedelju kucnuti Anistonova Tom Hanks, ali I Kim Kardashian. E, to dobro je nama najvažnije. To je dobro. Pa jer meni? Naravno. E, to je najvažnije. Kome zvone jaja u nedelju? Tako je. Možda nisu istinski vjernici, ali ove holivudske zvezde su pravoslavci. Drže do starog kalendara. Neki su tu, da, dobro jutro kuća stara. Evo starog kalendara, nek je suva moja kara, nek je uvek majka stara. Neki su iz pristosti nasledili od porodica, drugi su prikotali zbog ljubavi. Ja nešto mislim da je Jermenska crkva prešla na novi kalendar koji je Grčka. Kad se ženio Ritom, Rita. Glumac Tom Hanks je prešao u pravoslavlje, Ritin otac je iz Bugarske, dok je majka Grkinja. Grkinja. Tako, uzeli smo već jednog, uzeli smo I Christiana Bale-a još malo, pazi, I Jennifer Aniston, I Naomi Campbell, I Kim Kardashian, pa mislim,
pobeđujemo polako. Ajde vidimo ko su katolici. Pa, oni bili katolici, a ja pravoslavac. Gledam, da li je ovaj, koji kalendar oni jermenska crkva koristi. Mm-hmm. Čekaj, jermenska... A mi smo ovaj... Mi smo ovaj, kako se zove... Srušili jermensku crkvu. Pa jes, srušena je crkva jermenska u Novom Sadu, ako se ne vrem kad je pravljen bulevar. A, jermenski kalendar, jermenska apostolska crkva, bla, bla, bla. Slušaj ovako, jermeni nisu pravi pravoslavci, otkrivamo po čemu se koristi gregorijanski kalendar. Aha, aha. Johnny Depp tvrdi da nikad nije udario ženu. Neće se Kim Kardashian. Baba Depp kaže ovaj, da to što se priča nije izgleda kao ovaj Gregory Peck u ovom... U ovom, u, bože, u momci iz Brazila. Aha, nisam. Izgleda jeziv. Da, ne, svašta mu se desio sunovrać u jednom trenutku. A to se tačno zna. Pogledaj na šta liči. Izgleda ko Dragan Maksimović u originalnom falsifikatoru. Ja nisam video, mislim, niko od nas video sam... Vidi ga, Dragan Maksimović u originalnom falsifikatoru. Da, ide okolo i viče. Ono, gledali smo ono kako se razbablja. Da, da se, deli. Mislim, kako? Ko bi da. Ikada, molite, ko bi ikada na svom vrhuncu, da nije na putu u kanalizaciju, da. Ko bi došao da primi od Vučića orden? Da, sve jasno. Kome to treba u životu, ono? Kome u životu treba tako nešto? Dobro, dolazio i kad je bio na vrhuncu popularnosti, aj sad ono, da budemo realni, volio je da dođe ovdje kod Kuste, dolazio 90-ih, to je nešto drugo. Sedeo je on tu, ja ono... Ja pričam o slizavnju s državom. Da. Dolazili su kod Kuste, da, to jeste nikad ne... malo, za Steven Seagal ovoga je. Za Steven Seagal, za Žeprđejoga. Ali da ti kažem da je to apsolutno, ovaj, mislim, kad se sližeš s državom, to čvrstorukačkom, autokratskom državom, ono, na obodu civilizovanog sveta, to znači si u kurcu. Jest. To bi bilo sve. To je sve. Aj zdravo. Aj ćao. Oh, tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merz. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.